Odavde sam krenuo u partizane, baš odavde, s ovog proplanka, s jabuke, gde divlje jabuke rastu, odavde. Tamo dole su bile naše partizanske kolibe. Tu smo se skupljali sa raznih strana i čekali smo da nas prebace u brigadu. Bilo je proleće, Sremačko, 44. Kasno, prilično kasno, ali još se moglo poginuti protiv fašizma. Oho, još kako, još se 100 puta moglo poginuti do kraja rata. Zdravo, drugaricana. Zdravo, druže. Eto još malo pa iz tu brigade. Tamo će vas već rasporediti gde treba. A šta ćemo sa ovom dvojicom lutkara? A, to su glumci. Oni će u partizansko pozorište. A šta ćeš? Bliži se valjda i kraj rata. Šta ti to? Ko je? To. Pa šta će biti, valjda vidiš, pisaće mašina. Jeli, ja sam mislio da je šivać. A si duhovit. A šta će ti to? Pa ja sam to, ako hoćeš da znaš, poneo da poklonim štabu brigade. Jeli? Aha. Poneo si mašinu da je pokloni štabu brigade, pa da te štab uzme za svog pisara. Možda, ali ja sam u svakom slučaju nešto poneo. Što nisi mitraljez poneo? Mitraljez? Nisam imao mitraljez. Da, ja sam bio pisar kod jednog advokata i ponao sam ono što sam imao. A šta si ti ponao? Ja? Da. Evo ti šta sam ja ponao. Kukavice! Hej! A otkud ti ta bomba? Hej, drugarice, otkud meni bomba? Pa rat je, drugarice. Kako ćeš ratovati bez oružja? Ja te ozbiljno pitam. Pa ja tebe ozbiljno odgovaram. A odakle si ti? Iz kog si mesta? A odakle si ti? Ja sam iz Iloka. A ja sam iz Rume, ja sam Filip. Ja sam Ana. A šta si ti? Đak. A ti? Ja sam završila 7 razreda gimnazije. A ja sam završio 8, znači ja sam stariji. Pa lepo, sad smo se upoznali, sad mi kaži odakle ti bomba. A ti meni kaži odakle ti ovde sa nama. Ja sam povezana još od 42. Ja sam Skojevka. A ti, jesi li ti povezan? Sigurno da sam povezan, da nisam povezan, ne bi ni bio partizan. Pa ti još nisi partizan. Ma nemoj. Partizan si tek kad te prime u jedinicu. Pa dobro, šta, sutra će me primiti. Sutra? Još ćeš ti da pričekaš dok mi stignemo do brigade. A gde je brigada? Ne znam. Ja samo znam da mi treba da se javimo vezi, pa će veza da nam da drugu vezu. Veza, veze, vezi. Gimnazijalko, kako je četvrti padež od imenice veze, a? Čaknuti, časno reći. A, drugovi, dosta je bilo izležavanja u ovom prihvatnom logoru. Konačno krećete u brigadu. Ura! Brigada u kojoj ste raspoređeni nalazi se na terenu i vi ćete pronaći. A kako ćemo je pronaći? Ćuti, druže. Priđi, drugaricana. Dok ne dođete u brigadu, vaš komandir je drugaricana. Pokupite svoje stvari pa za pol sata pokret. A zapovest drugaricane do daljnjeg važi za svakog. Neka me srećno, drugovi borci. Hvala, druže. Ti idi bolje i spremi svoje stvari. Kakve stvari, imam samo torbu. U redu, onda nemoj ništa spremati. Za pola časa pokret. Druže, ličiš mi na satira, častare. Gledam te kako si se razmahao, pa mi se sve čini satir, demon šuma i livada. Još ti samo fali i jarčeva, bradica i rep. A te svira, vežba prsti. A šta ti, nisi sremac?
Nije, ja Mađar. Oprosti. Može, vrlo važno što ima da te opraštam. Važno je da si ti ovde sa nama, je li tako? Igan, tu, ide svi partizan. Partizan. A gde ste vas dvojica? Šta se ti brineš o nama? Ima vremena i poginućemo. Ajde, drugovi, stanite tamo u stroj. Na kraj kolone. To baš nas dvojica na kraj kolone. Pokret, drugovi! S Bogom ostaj, ode tinstvo, nećeš više biti isto, jer u ratu ja ću rasti, jer u ratu mogu pasti. S Bogom ostaj, o detinjstvo. S Bogom ostaj, školsko zvonce i ljubavi, prva čutke, rat će nama vući konce. Igraćemo kao lutke. S Bogom ostaj, školsko zvonce. S Bogom snovi, unipene mesto igre, bezazlene, igraćemo puškom pravom te opasne igre glavom. S Bogom snovi punite. Ostaj, mirna mašto, svršeno je sa dečaštvom. Odlazeći, bar da shvatim kakav li ću da se vratim. S Bogom ostaj, mir nama što. Ajde, drugovi, još malo. Još malo. Ajmo. Drugaricana! Šta je, druže? Počekaj malo, ja sam umoran i gladan sam. Ne možeš tu tako, koračaj pa koračaj. Daj malo odmora. Kolona, stoj! I ja sam umorna, ali sam čekala da neko drugi kaže dosta. Ma nemoj, znači mene si čekala. Ja sam prvi rekao, znači ja sam ovde najslabiji. Ne, jednostavno nisam htela ja prva da kažem. Htela si da budeš najjača, je li? Nije ni to. Ja sam odgovorna da na vreme stignem u brigadu i zato sam koračala dok neko drugi ne posustane. Pa dobro, ja sam je to posustao. Sedi, odmori se. Hoću. Evo, pored tebe ću sesti. Vala i ja crkoh vukući ovu mašinu. Da sam znao, ne bih je ni zarobljivao. Jeli, reci mi, otkud je ona bomba? Ko
konspiracije. Ušto si duhovit? Daj da vidi. Ja još nikad nisam imala bombu u ruci. O, ja sam imao pun džak. Pun džak? Časta reč. Pun džak, još pre godinu dana. A znaš kako sam došao do ove bombe? Kako? Pa, bila neka racija u Rumi na pijaci. Policija terala nekog. Znaš ti li nekog šucu iz Rumi? Znam, čula sam za druga šuca. On je sad velika marka u partizanima. Pa izgleda da je policija baš njega terala, a on u seljačkom modelu u opancima. Nosio neki džak preko ramena. Pa kad je video mene, on zna mog oca. Ja bio na biciklu. On prebaci taj džak preko bicikla i kaže, teraj brzo kući, doći će, kaže, noćas neko po to. I izgubi se u onoj bunguli. I ja kad sam došao kući, otvorim džak, kad u džaku okruži kukuruz. Ja promešam rukom, kad je kukuruz izmešan s bombama. Ja brzo izvadim jednu bombu i sakrim za svaki slučaj. A šta si uradio sa ostalim bombama? Pa ništa, dođe neko uveče i kaže, daj onaj džak i ja dadam. Ja mislim da ti nisi smeo da zadržiš tu bombu. Jer partizani, druže, nemaju baš toliko bombi da bi neke mogli da stoje u nečijim tašnama i po godinu dana i to džabe. To je tačno. E, pa sad, znate kako je? Mogla je policija da dođe moje kući, šta bih ja onda s tolikim bombama? Pa ili došla? Pa nije došla, ali da je došla, ja bih prvog policajca odvrnuo bombu i tras po čelu. Ne znam, boga mi. Pa otkud ćeš znati kad bombu nikad nisi imala u rukama? Eh, vreme je da krenem. Čekaj, kud sad, još se nismo ni odmorili. Moram, ja imam tačan raspored. Kad treba da stignemo u prvo selo, kada se javimo. U koje selo, kome da se javimo? Konspiracija, druže. Konspiracija. Pa kuda, ja neću znati koje je to selo kad stignemo tamo. Nešo, dolaze. Svakoj majci treba da je dika. Hajdemo, drugovi, idemo za vezom. Kud sad opet, kad ćemo se odmoriti? Odmorit ćeš se kad se završi rat. Hajdemo, drugovi. Hajde, idemo. Stigli. Konspiracija, druže. O, konspiracija. Konspiracija, pa to Čikaneša. Moj Čikaneša. Pesi to ti, si ja noće. Sam Čikaneša, ko bi drugi bio? Ovaj drugi je malo na svoju ruku. Ko Filip? Hvala Bogu, samo kad si ti nama došao, moj Filipe. Oj, drugarice, ti pođi s ovim drugom. On će vas razmestiti. Odmorite se tako do večeras, a pazi, tačno u ponoć polazak iz moje avlije. Drugovi, pokret! Drugarice, ovaj drug će sam. Mi smo rođaci, a? Ajde, pa neka ajde. Ide kad te rođaci. Ajde, Filipa, ti ćeš! Pokret! Oni meni konspiracija. Ja vidim moj Čikaneša. Sinoče, sinoče, je li... Kako ti je otac, gde je? Tatu su oterali na rad na zemunski aerodrom. Eto, a lepo sam mu ja govorio, bolje da je došao ovam. Pa ovama sam ja došao. I nek ti je sa srećom, sinovče. Nisi žurio, ali došao si. A važno je da sam ja stigao, je? Tako je. Glavno da si ti nama dete stigao. Da. Pa će valjda i ovom ratu doći kraj. Boga mi strida, ne znam. Još je fašizam opasan. Opasan, opasan. Sino. Fašizam! Idu od rube! Ko? Kakva fašizam? Koji? Čekaj ti polako, sedi i samo polako. Koliko ih ima? Pun kamion Nemaca. Eno sad su pođoklje njiva. Došli da pljačkaju majku im banditsku. Ajde, Filipe, idemo. Gud idemo, kad još nismo jeli. Ne boj se, poješće fašisti hranu, a mi da se sklonimo dok oni pljačkaju po selu. Slušaj, ti ovaj povedi onu grupu prema šumi. A nas dvojica ćemo u žbunje. Nemoj u žbunje, idemo i mi u šumu. Filipe, od sada da slušaš samo ono što ja govorim, razumeš? Idemo. Daj tu pušku ovam. Čuvaj mi to dete, molim te. Čuvaj se ti! Aaaa!
Bože, majko fašističku. Leprdaj. Eto ti šta je rat. Eto ga i tebi. Sakriješ se i ko da i nije rat. U ovom trenutku i nije. Eto, sunce, ptice, pčele, bube, zuje. E, moj Filipe, gledam te nešto i mislim, ipak si ti malo zavrnut. Što? To sam malo vesel. Dosta je spavanja, diži se. Eno, fašisti se spremaju da idu iz sela. Odoše prema Vrdniku. Malo im je bilo pljačke u našem selu. Ajde sad, čiste. Čika, nešto, kamion je stao. Ma neka je majku i fašističku. Možda im se motor pokvario. A šta te briga? Ej, ej, kuda ćeš? Stani! Filipe! Beži ovamo, ovamo, Filipe! Filipe! Daj! Daj ruku! Su pucali, majko, i fašističko, ja ništa. A ti ništa? E, blesavko moj, lepi, pa mogli su da te ukokaju? Ma ko, slabo puce. Da znaš, sinoče, ovo moramo da proslavimo, a? Fašisti mogu da se vrate. Neće, danas neće. Sutra mogu da se vrate, znaš, i to sa nekoliko kamiona. A danas, ne. E, sinoče, da znaš, zaklaću prase, a? Da proslavimo ovu moju sreću, ovu sreću što mi danas nisi poginao pored mene. Pa ko pogledao šta pričaš, kad? Pa beš! Ćuti! Ćuti, dobro je prošlo. Dobro! Kad su Sremci krenuli iz te Fruške gore, a odoše za Bosnu, tamo da se bore. A odoše za Bosnu, tamo da se bore. Oj ti Bosno ponosna, širokih bregova, evo tebi u pomoć sremačkih sinova. Evo tebi u pomoć sremačkih sinova. Oj ti Bosno ponosna, visokih bregova, evo tebi u pomoć sremačkih sinova. Jesi čula Bosno? Jesi čula za planinu Sremačku, za Frušku goru, punu grana i mladih partizana? Ako si ti Bosno ponosna, ni Fruška gora nije bundeva, nije ni tikva. Pukla je tikva, sad iz tikve izrastao Kilimandžaro. Visok je sremački Kilimandžaro, 6000 metara do vrha ima, a ne 600, kako je nekad pisalo u zemljopisu u staroj Jugoslaviji. A posle rata ćemo i taj zemljopis da izmenimo, je li tako? Tako je, sinoče. Živeli! Zviždi vetre na sve strane, čupaj drva, krši grane, svom silinom svoga leta, huji, juri preko sveta. Zviždi pesmu, nek se hori hrabrom borcu što se bori za života svoga cela, za ideju, za načela. Neka uvek prati nada da će kad ga samrt vlada drugi borci da se jate, barjak njegov da prihvate.
Tiho, drugovi, pripremili smo vam jedno iznenađenje. Sa nama su lutkari koji putuju u partizansko pozorište. I... oni će nam izvesti jedan... jedan komedija. Komad koji se zove Sloga radnika i seljaka, a napisao ga je drug Divljak Veljko iz 4. bataljona 17. udarne brigade. Ovaj se komad već izvodio na mnogim partizanskim scenama, a našim drugovima umetnicima pomagat ćemo ja i naš drug Filip Brzak, kome je ovo prvi put da glumi, pa ako bude neke greške, ne zamerite mu. Radnja ovog komada, poštovana publiko, kako su mi rekli, događa se u nekom gradu, na nekoj ulici, u uglu, neke pijace gde se prodaju kokoške. Dolazi jedan seljak, sav poderan i bos. U korpi nosi kokošku i stavlja je ovde. Ja sam policajac. Predstava počinje. Joj, joj, sirotinjo, i Bogu si teška. Doneo sam ovu kokošku na pijacu da je prodam, pa da sebi nešto kupim. Jer sam goj i bos. Hteo bih da prodam ovu kokošku koju bih mogao i sam da je pojedem da nisam goj i bos. Ali ne isplati se jesti kokošku i biti bos. Ajde, stari, plati 10 dinara za taksu. Neće valjda tvoja kokoška badava ovde ležati? Pa pričekaj, gospodine, dok prodam kokošku. Sad nemam ni pribijene pare, osim jedinih 10 dinara koje sam pozajmio od suseda. Šta se to mene tiče? Neću se ja valjda s tobom ovde objašnjavati. Daj kokošku. Ali čekaj, gospodine, molim te, ostavi mi tu kokošku. Evo ti jedinih 10 dinara koje sam pozajmio. Deca mi jedu već duže vremena nečlano. Šta se to mene tiče? Opštini se mora dati njeno, a tebi kako bude. Da, da, tako je uvek bilo. Opštini mora biti i mora joj se platiti. Iako opština ima dosta i bez moji 10 dinara. A nama, sirotinji, kako bude. Neka sirotinja jede i neslano. Ruti, prostačino jedna. Još mi tu i govore držiš. Bezobrazniče. Pandur! Ua! Ua! Ua, pandur! A sad na pijacu dolazi radnik i nosi cipele. Ua, pandur! Ua! Počinje dijalog radnika i seljaka. Zdravo, prijatelju! Zdravo, majstore! E, jesi li što god pazario, a? Ma jok, majstore. Eto, samo što sam došao i hteo da prodam ovu kokošku da se malo obujem, kad dođe pandur i zatraži od mene da mu platim za ovo mesto, zato što stojim ovde. Ali, glavno da je ostavio mene i moju kokošku. Piti. Čiko, pošto ova kokoška? 3000 dinara. Joj, za Boga miloga, 3000 jedna mršava kokoška. Šta? Pa zar je to puno? A koliko bi vi dali za nju, gospođo? Pa, ja bi dala 1000. 1000? Šta vam je smešno? To je taman dovoljno za čerape. A ja da i dalje idem bos, a? A možeš i neslano jesti, a? Šta ću vam ja? Moje vam suze ne pomažu. E, nećete vi, gospođo, jesti ovu kokošku, pa makar ja i dalje išao bos. Pa i ne moram. Kupit ću nešto drugo. E, moj prijatelju, tako gospoda postupa i sa nama radnicima. I meni za moje cipele daju makar šta. Nego znaš šta, prijatelju, trebalo bi da se mi radnici i vi seljaci lepo složimo. Pa šta imam ja, to nemaš ti, a šta imaš ti, to nemam ja. Pa ćemo se lepo menjati. Pravo kažeš, majstore. Tako bi se vi radnici i mi seljaci mogli složiti. Pa bi vi bili siti, a mi obuveni. Bravo, drugovi umetnici, odlično je bilo, ja šta vam kažem. A
ti čika nešto kažeš da sam ja tamo mogao i poginuti. Pa mogao si Spinalče, ali čuti, dobro je prošlo. Joj. Dobro je. Jelija, što onda nisi bacio bombu? Kakvu bombu? Pa ovo ovde što je stalno kriješ. Što nisi bacio na fašiste? Jeli, Sinovče, imaš bombu, zaista? Ha? Kragujevka! He, moj Sinovče, pa nije ovo Kragujevka. Pa, dobro, ali je bomba. E, bomba jeste. Čuvam ja ovu bombu, čika nešo, za prave okršaje, za juriše. Pa kada ja počnem da vijam fašiste po ovoj našoj Fruškoj gori... Pazi, Rođo, pazi, nemoj, nije to igračka, to je bomba, znam ja, čika nešto šta je to, punđak bombi imao sam u Rumi, a ne je... Pazi, pazi, kudar! Leti, leti, buba Maro, odnesi mi pismo. Odnesi mi pismo. U Rumu, u Rumu. Mojoj majci i mom tati, odnesi mi pismo. Odnesi mi pismo. Ne boli me što me boli, već me boli što sam ovako glupo stradao. Da sam bar ranjen jutros u svojoj prvoj borbi, pa da mi ne bude žal, da znam zašto patim. Isto ti je to, ranjen si? Ma, đavola je isto. Isto, isto. Skoro isto. E, skoro isto, a nije isto. Ne je uči, sramota je. Pa znam ja da je sramota, šta mogu? Daj malo vode. Gde mi je bomba? Stavili se ti je drugovi u torbu. Ti mene pojiš, kao ono, sećaš one slike? Kosovka devojka na bojištu poji ranjenog junaka. Aha, tačno tako. Kosovka devojka poji teško ranjenog junaka. I šta ću ja sad? Postaćeš ovde dok se ne izlečiš, onda ćeš doći za nama u brigadu. Ne, ovde da ostanem. Sutra mogu fašisti da se vrate, da me zarobe ovako ranjeno. Ne boj se. Čika Neša je rekao da pođeš sa nama do Gregurevačkih vinograda. Tamo se nalazi ambulanta glavnog štaba Vojvodine. E, tako može. A ostavit ćemo sa tobom i onog Mađara. On ne bi izdržao do Bosuta. A u Bosutskim šumama nalazi se naša buduća brigada. Čak tamo? Aha. Oni idu za Frušku goru, a mi idemo da ih presretnemo. Pa znači, kad se sa brigadom vratite, vi navratite pored ambulante glavnog štaba, pokupite mene i Satira. A? Vratit ću. Odlično. Prosti. Čija je ono zvezda što tako divno sja? Ono je naša zvezda Sremskog odreda. Ono je naša zvezda Sremskog odreda. Sunce slobode sine, pod zemljom ležaću ja. Seti se, dragi zvezde, Sremskoga odreda. Seti se, dragi zvezde, Sremskoga odreda. Sedi ovdje. Pa hajde mu tamo sa ostalim. Nemoj tamo, sedi ovdje. Da razgovaram. Ma šta da razgovaramo, narazgovarali smo se. Ti si iz Iloka?
Aha, što pitaš? Ništa. Jesi ti Srpkinja ili si Hrvatica? Šta je to važno? Ja sam Skojevka, razumeš? Skojevka od 42. Pa dobro, ne mogu odmah da se ljutiš. Zapalim jednu cigaretu. Vidi. Poklonili mi glumci. Ana, ti si dobra, časna reč. A ja sam nekako, ne znam. Šta ti je? Šta pričaš, koješta, šta ti fali? Ti se samo nisi još uključio u sve ovo. Ja se nisam uključio. Šta se odmah ljutiš, ne mislim tako. Još uvijek si u mirnodopskim manirima, razumeš? Ovo je rat. Strašan rat. Pa dobro, znam i ja da je rat strašan. Da se praviš važna, ko da ti ratuješ, Bog zna otkad. Ja i ratujem odavno. Dobro, nemoj sad opet da se ljutiš. Ljutim se kad tako govoriš. Kao da nisi u partizanima. Šta ti je? Ništa, tako. Šta tako? A ništa. Hoću da te poljubim. Ja, znaš li da toga u partizanima nema? Čega nema? Pa toga. Kad se ratuje, ne smije se ljubiti. Zašto ne smije? Pa tako lepo, ne smije, zabranjeno, razumeš? A ko je zabranio? Da smo u brigadi, zbog toga bi nas možda i streljali. Pa kako streljali? Zašto streljali? Tako lepo, mirno bi nas streljali. Dum, dum. I gotovo. Časan skojevska reč. Ma, hajde, molim. Dvojica tražite ovdje. Rekao sam, javite se kuvar, on će vas već odrediti šta ćete raditi dok ne prezrvite. I čekamo da se oprostimo sa drugarice. Pa šta ti misliš desiti? Hoćeš li plakati pri oproštaju? Reci zdravo i u redu. Hajde. Zdravo, drugovi. Oporavite se što pre. Simulanti. Jeli, a šta ti to s rukama? Jesi u obe ruke ranjen jednim metkom, a? Ja nisam ranjen. Šta ti ja kažem, simulanti? Šta su napravio s rukama? Izgorele. A u kojoj to vatrenoj borbi? Upao sam u vatru slučajno. Slučajno ili namerno? Šta bi namerno upadao u vatru, nisam blesao. Pa nisi ti blesao. Pametan si ti. Sad ćeš se ti lepo naklopati s ovog mog kazana. Neću ni okusiti da znaš. Pa i ne moraš. Ajde onda tamo kod volova. Tamo ćeš spavati, a ujutro na pašu. Jesi razumeo? Razumem. Čekaj ti, Bangljevi, tebi nisam rekao da ideš. Jeli? A šta ti je to u toj kutiji? U kutiji je violina, a on nije Bangal. To je drug, Mađar. Preplivao je Dunav da bi došao u partizane. Pa sad iscrpljen, treba mu odmora. I nemoj da vređaš, znaš? Dobro, reći, što si na kraj srca? Ej, a znaš da sviraš? A zna, svira. Pa ajde, uzmi onda muziku u šake pa razvuci, da te čujemo. Thank you.
prolaze dani. Ratuje se, četvrta godina oslobodilačkog rata, mi čuvamo stoku. Gde si, Bože, da me vidiš? Da vidiš ratnika, veselnika koji je sanjao da se na belom konju vrati iz rata. S kojom sam spao na vola. Ne prekini, dosta mi je te tvoje svirke. Izvin, nisi ti kriv. Jeli satire, druže, koliko dugo mi čuvamo ovu stoku? Srpski te pita. Osam dan. Osam? Meni se čini da je 88. Kao da nikad ništa drugo nisam ni radio. Kao da nikad ništa drugo nije ni postojalo na svetu, sem nas i ovih volova. Dva vola i nas dvojica. Bedno. Čuje ti? Šta? Pa pesma. Ide brigad. Kuću si? Idem pozdravim drugog. Sedi, smeće se nama ti drugovi kad nas vide ovako s volovima. Vidim Ana. Ana, idem zovem njega. Ajde. Ana. Zdravo, Marko, ovi ste ti ozdravili. Zdravo, Filipe. Zdravo. Kad ćete natrag u brigadu? Možemo odmah, nego... Eto, vidiš čime su nas zadužili. Šta ćeš, neko mora i volove da čuje. Pa jeste, mora neko i volove da čuje. Ne morate vi da čuvate ako ste ozdravili. Ozdravi smo mi. Ide odmah. Razdužite se prvo, pa za nama. Mi idemo tu preko brda, 5-6 km odavde, selo Šuljam, zapamtite. Razdužite se, pa za nama. Zdravo, druga. Zdravo. Ni belega se neće vidjeti posle rata. Ana nešto mnogo zvanično. Možda je i neki komesar postao. Jako lepo, devojka, jako lepo. Po šumama i gorama naše zemlje pohode i duše ste partizana a u borbe Mala je čistava krpa. Vidi sad dobro. A vi ti njih, šta je sad? Drugovi napustili položaj, napustili. A volovi? Zbogom, volovi, odosmo nas dvojica u brigadu. Ma nemoj reći, pravo u brigadu. Pravo u brigadu. Nisam ja došao u partizane da tebi čuvam volove. Ti daš dereš pečenu džigericu, kradeš drugove i štaba, pravi borci, ko zna šta jedu. Čuj ti, mali, pripazi šta govoriš. Ako te poduvatim ovom kutlačom... Mogao ti mene da poduvatiš malo, znaš. Šta kažeš? Kome ti to? Tebi! A ja idem u brigadu da budem pravi borac, a ne štal majstor ko što si ti. Samo baš takve trebaju ko što si ti. Samo im još jedan takav borac treba pa da završe rat. Pa sigurno da trebaju. Neće valjda da čekaju za bušante ko što si ti. Samo idi, plakat ćeš ti za mojim volovima, ja ti kažem. Poznajem ja takve. Poznaješ ti tvog dedu, znaš, a mene ne poznaješ. Ucaćeš ti prvom prilikom sam sebi u šaku. Ucaću ja u zadnjicu takvima ko što si ti. Jao, što me zabolio tog tvog puća. Satire, ajde. Pa kad mene danas sin upita: tata, jesi li ti tata bio junak u ratu? A ja štucnem pa kažem: jeste, sine, bio je tata i junak.
Zašto da nije? Nije mi bilo lako. Bilo je teško, bilo je i smešno, ali lako, sine, nikad nije bilo. Baš odavde, ovim putem, tamo dole bile su naše partizanske kolibe. Bilo je proleće 44. ratne godine. Kasno, prilično kasno, ali još se moglo poginuti protiv fašizma. Oho, još se 100 puta moglo poginuti do kraja rata. E, deco, deco, ali ćete se i vi napatiti za ovo malo života. Malo vremena za života, onda još i ti ratovi. Sve sami ratovi. Pa i ti ratovi više ne liče na ratove ko što su nekad bili. Sad se sve to izokrenulo, pa ne može čovjek čestito da razume. Sad ne znaš ni di je front, ni di pozadina. I front i pozadina ti dođe tu nekako po tvojim prozorom. Onda i ta vojska, deca, sve sama deca. Pa ni deka nemaju, ni uniforme, ni pravog fasunga. Da kako im se samo i ratuje da ih pita čovek. Šuljan. A ko ste vi, deco, naumili? Mi smo partizani, čiče. Je li brigada u selu? A ja gledam vas, gledam iz daleka, pa sve mislim. Ja vidim, muziku nosite. Jel te, hoće biti kakve priredbe večeras u selu? Pa kakva priredba, čiča, pusti priču. Je li brigada još u selu? Čuješ šta te pitam? Pa čujem ja šta ti pitaš. Čujem ja. Samo nije važno što ti pitaš. Važno je što ja pitam. Mene su drugovi ovde postavili, a eno mi tamo unuka na konju. Pa ja treba da ispitam odakle ste, ko ste, koga tražite. I onda unuk, jel, dode i da javi u selo, jel tako? Iga, tako. Znamo, znamo, konspiracija. Eto. Dete! E, dete, ajde, idi tamo u selo, javi. Došli neki s muzikom. Tako smo, eto, došli u selo Šuljam, tamo je bila naša brigada i Jana. Ona dvojica lutkara zajedno sa svojim lutkama poslani su u partizansko pozorište. Grupa Mađara koja je s nama pošla s Jabuke otišla je u Petef i brigadu, a moj drug Satir sa svojom violinom ostao je sa mnom među Sremcima. Tamo je unutra. Zdravo, drugovi. Hej, Filipe! O, zdravo, Ana! Zdravo, drugo. Čekaj, kući šta mi? Kako da se javim komandantu? Ne treba, dođi ovam. Kako ne treba, moram se javiti komandantu brigade. Ne, prijavio si se.
Druže Boro, to su ta dvojica sa mog spiska. O, zdravo, drugovi. Evo ih, ozdravim. Zdravo, druže. Zdravo. Samo ja ipak mislim da bi trebalo da se javim komandantu, on je valjda najglavniji. Pusti komandanta, ne treba. Uostalom, vas dvojica ste na Aninom spisku i to je dovoljno. Sad ste borci drugog bataljona. Hvala ti, druže. Samo onda da se bar javimo komandantu našeg drugog bataljona. Da šta si navalio, prijavio si se. Drug Bora je zamenik komesara našeg bataljona i sve je u redu. Stvarno? A jeste li vas dvojica gladni, a? Ceo dan ništa nismo jeli. Oba dva gladna. E, onda ajde tamo na kazan, valjda je nešto ostalo, a za pola sata je pokret. Kako po kućama, ceo dan smo pešačili, umorni. Pa druže, znaš kako je? Nema toga u partizanima. Kad je pokret, onda nema umora. Razumeš? Pa razumem. E, onda ajde tamo na kazan, najdite se dobro, valjda nam noćas pešačiti. Ajde. Čikarik, stigli novi borci. Čitav dan nisu ništa jeli. Ili ostalo što god? A bit će još za njih dvojicu. A vas dvojica, požurite. Zdravo, drugovi. Ja sam Mrgut, štabski kurir. A vas dvojice, kako se zovete, a? Ja Filip, a ovo je drug... Ja ga zovem Satir. Pa, zdravo, druže Filipe. A je li to Satir, to mu je partizansko ime sigurno, a? Nije, to sam ga ja tako krstio. On riječe Mađar. O, zdravo drug Mađar. Zdravo. Čestitam dolazak u partizane. Znaš, ti si prvi Mađar u našoj četi, a u prvoj četi ima ih dvojice. Ima dva. A kako ono reče da se zoveš, a? Ištvan. Molnar Ištvan. A sada bit će Satir, kako Filip moja drug kaže. Ajde, drugovi, da vi jedete, pa da ja pakujem ovu moju kujnu. Porcije nemate. Nemam, otko. Evo vam ova šerpica. A za mog druga? E, to je za obojicu. Hoćemo obojica da jedemo iz jedne porcije, nezgodno. Lepo. Jedan s jedne strane, drugi s druge strane. Nezgodno. I nije higijenski. Pa molim te, pa nisi kod matere. He. Bolje da jedete iz jedne šerpice nego da osipam u džepove. Ajde. A ti što nisi poneo tanjir i srebrni esaj? Vidite li, Čikanik, ali ja kod svoje kuće nikad nisam imao srebrni esaj. Nisam ja tamo neki buržuj. Ne, šalio sam se, ne mislim ni ja tako. Evo. Ako ste se šalili, onda u redu. Druže Stefane, stiga se ona dvojica. Koja dvojica? Pa oni moji, druže Stefane. Koji se pa tvoji skojevko? Šta su ti ako su tvoji braća, rođaci? Pa znaš da su mi dvojica falila, 8 sam dovela, a dvojicu sam ostavila u ambulanti. Znači stigli simulanti? Ma ne. Ana, dođi da vidimo one karakteristike. Ne, duže Stefane, nisu simulanti. Idem. A šta su, a? Došli u partizane pa pravo u ambulantu. Jeli, šta su ti ta dvojica, privatno, šta su? Jedan je đak, a drugi je Mađar, on je valjda muzičku akademiju završio. Jedan školarac, a drugi opet drugi školarac. E, znači izgleda da nam je blizu kraj rata kad su počeli da nam dolaze školarci za bušanti. Ma ne, duže Stefane, ti kažem, ovo je jedan što je đak. On je u prihvatnom logoru u vatru, pa obe mu ruke nagorele. A onaj drugi što je Mađar, on je dugo peške bežao i Dunav je preplivao da bi u partizane došao. Njemu su noge bile totalno ranjave. Neverovatno, pa dobre obojice imaju po čitavu ratničku biografiju, a sve bez jednog ispaljenog metka. Ajde, pusti te priče. Jesi ih poslala da jedu nešto pre pokreta? Jesam, eno i kočikanik. E, odlično. Nek se školarci prvo nahrane, pa će posle valjda i da ratuju. Hvala. Pazi, boga ti brkovi. Strašno su mi porasli brkovi. Nisam se brio od kad sam došao u partizan. Ili sad ti da pustim da bi rastao, će da budu pravi ratnički brkovi. Bude. Ostavi to, Druškane. Šta će ti to 7-8 dlaka? Mnogo si ti, dečko, praviš važan, znaš? Slušaj ti. Nisam ja nikakav dečko, Druškane, znaš? Ja sam u ratu od 42. I u Bosni sam bio. Časna reč. Časna skojevska reč. I bio si već u borbama? Ihaj, no ne znaju se ni broje. Jesi nekad bio ranjen? Dva puta. Teško. A izdržalo se. Jeli, a ti si školarac, a? Ja sam gimnaziju završio, onda počeo rat. E, šta ti u toj torbi, jel imaš neki knjiga, a?
Knjige, gde su ti? U torbi mu je pidžama. Poneo školarac pidžamu u partizane. Izviniti, druže, ali ovde nije nikakva pidžama, već nešto. Nešto od čega se gaće tresu. Ma nemoj. Ja šta ti kažem? Druže, zameniče komandanta, ovo su novi borci. Ovaj ovde je Filip, a ovo je drug, Mađar. Oprostite, nisam znao. I šta reče? Šta je u toj torbi? Veriš nešto od čega se gaće tresu, a? Druže, komandante, nisam znao da ste vi zamenik. I da vidimo šta je u toj tašni, a? U tašni je... bomba. Vidi ti školarca. Možeš ti da rukuješ time, a? Pa nisam bacao, a samo sam jednom ispustio slučajno, to ono kad sam bio ranjen. E, pa onda školarac, predaj to oružje kuriru Mrgu, da on odavno zna kako se time rukuje. Pa kako? Vidi, prava Kragujevka, a? Pa druže, komandante, kako ću ja sad? Šta kako ćeš? Za oružje sam, dajte mi da bar pušku. Bar pušku? Pa da. U partizanima se puška dobija u borbi s neprijateljem. Pa dobro, u borbi, a kad će ta borba? Slušaj ti, školarac. Kad si tako nestrpljiv, ajde sa mnom, a? Čikanik, ja. Ovaj drugi nek ostane ovde, nek vodi magarca do daljeg. A ti, školarac, za mnom. Idemo u borbu odmah, ajde. Šta je, Skojevko? Imaš funo od Italijana, a? Ha, jaka borba. Italijan. A, školarac. Ajde. Filipe, moram da ti kažem, znaš da mi je drago što si se dobrovoljno javio u prvu borbu. Ja dobrovoljno. To ti je pametno bilo. Kad tako kreneš od početka, odmah će te drugčije primiti u bataljonu, iako si zakasnio u partizane. Ja zakasnio. Šta se ljutiš tako? Pa jeste, tako je, samo ja sam došao u partizanu onog istog dana kad i ti. U redu, ti si došao kad si došao. Dobro je što si uopšte došao. Samo nemoj da zaboraviš da sam ja bila skojevski rukovodilac u školi, još 42. Mrgud od 42, ti od 42, pa valjda sam i ja bio nešto 42. Ne, kažem ja ništa, ne znam. Pa nije, pa što bi ti baš morali da znaš sve? Što si ti, Filipe, takav? Samo se brecaš, ne sme čovjek ništa da ti kaže. Ja sam ti samo drugarski rekla da je dobro što si se javio u prvu borbu i ništa više. I ništa više. Pa ništa više. A kako ću ja u prvoj borbi bez puške, to ne pitaš? Nije strašno, ništa ne brini. Pa, nije strašno. Ne bi ni bilo strašno, ali ja ne znam ni kud idemo, ni u kakvu borbu idemo. Borba ko borba, mada ovo baš i neće biti neka prava borba. Kako neće biti? Pa šta će onda da bude? Videćeš. Pa ajde, kaže, ako znaš. Ma tu kraj Vrdnika, italijanski fašisti seku šumu za rudnik. E pa na njih ćemo udariti, fašiste ćemo razoružati. A ono drugo, ko hoće u partizane, može. A ko neće, kut koji. Partizani! Kape, drugovi, ura! Mama mia! Evviva partigiano! Čekaj, stani! Čekaj, pusti, ja ću pusti. Filipe! Školarac, jesi zarobio pušku, a? Pa evo. Jesi baš zarobio? Dala mi drugarica Ana. E, jak si mi ti, borac, da ti drugarice zarobljavaju pušku. Pa kakve to veze ima? Drugarica ili drug, to je valjda svejedno u partizanima. Ravnopravni smo. Svi smo ravnopravni. I ja sam ravnopravan. Imam pušku. Puško moja, mili druže, miljenice srca mog, s tobom ja u borbu krećem i za narod
dajem život svoj. S tobom ja u borbu krećem i za narod dajem život svoj. U borbu krvavi boj, ja idem u boj s tobom. U borbu krvavi boj, u boj, u boj. Ja idem, idem u boj s tobom. Ana, šta je? Stani, hoću nešto da te pitam. Kako da stavim kad je kolona u pokret? A pustite što se, hoću nešto da te Filipe, pitam. Filipe, ja te lepo molim da izbaciš taj rečnik. Šta sam rekao? Slušaj, Filipe, ovo je slobodna teritorija NOB i borbena kolona. Mangupskom rečniku ovde nema mesta. Kako vam rečniku, šta sam rekao? Ti mene zezaš, šta? Filipe, druže Filipe. U toj borbi ti ćeš mi pomoći, da fašizmu slomim gadan vrat. I sve one koji borbu koče, pa makar mi rođen bio brat. I sve one koji borbu koče, pa makar mi bio rođen brat. Stani da te nešto ozbiljno pitam. Pa pite. Jelijana, što si ti meni pred svima da svi vide poklonila ovu pušku? Poklonila? Šta pričaš? Jednostavno sam ti dala zarobljenu pušku i ništa više. To, ti si zarobila pušku i ti si je meni dala. A, ima li tu nečeg lošeg? Ima! Šta ima? Ima za mene. Stefan se odmah našao da kaže, drugarice ti zarobljavaju pušku, kao da ja nisam mogao sam da uzmem pušku od bilo kog Talijana. A? Šta misliš? Neću ništa da misli, nema tu šta. Filipe, ti si na mom spisku, a bez puške si bio, zato sam ti pušku i dala. Jasno? Ja na tvom spisku, ja na tvom spisku. Bićeš i ti na mom spisku, ja šta ti kažem? Zapali pravu cigaretu. Mrgude, daj vidi tamo je li ti kanik skuo onu ciguru i donesi nam dve porcije. Pa šta je li ovog da služimo? Neka, ja neću, hvala. Rekao sam ti da doneseš dve porcije. Pa dobro, majku mu, šta to oni svi imaju protiv mene? Ko? Pa niko ništa nema protiv tebe. Svi smo ovde drugovi. Pa što mene Stefan stalno zove školarac? I što to uvek nekako gadljivo izgovara, kao da je to biti školarac nešto ružno? Ne razumem. Pa ne razumeš ti Stefana. Dobar je on drug, divan čovjek i junak. Pa ja verujem da je on junak i svaka mu čast za to. On je mene popreko gledao već prvi put kad smo se sreli. A ne on tebe popreko gledao, šta izmišljaš? Nego prosto nov si, ne poznajete, pa te posmatra. Ako baš hoćeš, ispitujete ko si, šta si, kakav si. Znaš, Filipe, Stefan ratuje 41. Ti treba to da razumeš. Star iskusan borac neće baš od prve raširenih ruku da primi svakog ko naiđe sada u partizanu. Sada? Aha. A kakve to velike razlike ima u tome sada i ranije? I sad se može još 100 puta poginuti do kraja rata. E pa tačno je to što kažeš. I sad se još može 100 puta poginuti do kraja rata. Mada dok ti nisi stigao. Mnogi su stotine i hiljade već poginuli. Aha. Thank you.
Stefanu to Stefan pravo ime? Da nije. To mu je ostalo još iz vremena ilegalstva. Pa znaš šta sam ja mislio? Šta? Da je možda Švaba. Nije Švaba, ne boj se. A lepo ime izabrao. A? Sigurno po Stefanu Cvajgu. Sigurno čitao od Cvajga pa mu se dopalo. Sumnjam da je baš njega čitao. A šta znaš, možda jeste. A jeli, šta je Stefan bio pre rata? Koja mu je profesija? Pa radio je on svašta pre rata. U stvari on je bio kelner. Ali Stefan je predratni komunista. Dobro jutro, drugovi. Dobro jutro. A ti, Filipe, jesi li ti komunist? Ja? Aha. Pa jesam, što da nisam? Pa mislim, jesi li organizovan? Pa sigurno da sam organizovan. Što ti mene stalno ispituješ kao da se ja neko đače pre toga? Pa razgovaramo, druže Filipe. Ja sam zamenik komesara našeg bataljona. A ti si novi borac našeg bataljona. Pa je red da se porazgovaramo i da se upoznamo. Pa, Filipe, ti meni nisi dao još tvoju karakteristiku. Šta ti nisam dao? Pa trebalo bi da znaš šta je tvoja dužnost kad odlaziš iz jedne organizacije u drugu. Nisi mi dao karakteristiku, jel? Pa nisam ništa dobio. Dobio si. Pa nisam ništa dobio, šta da ti? Čekaj, sve polako. Kad si polazio iz svoga mesta, jesi li se javio drugovima? Kojim drugovima? Pa drugovima, svojim drugovima s kojima si radio organizaciju. A nisam se nikom javljao. Kome da se javio? Pa kad si polazio, morao si javiti da odlaziš u Partizane. Evo. Pa pričaj okolo da me neko cinkuje fašisti. Ma ne pričaj gluposti. Pa ne pričam ja gluposti, pusti ti to. Nisam ja toliko naivan ko što izgleda. Znam ja neke koji su pričali da idu u Partizane pa su pogodili u logor. Jesi li ti član partije? Nisam. A volio bi da budem. A jesi li član SKOJ-a? Pa ja sam bio sa drugovima, meni su drugovi davali zadatke, ja sam bio tamo, ja znam sve što se tamo radi. Nisi član partije, nisi član SKOJ-a. Pa kako si onda organizovan? Ne? Pa ja sam ti rekao, ja sam izvršavao zadatke organizovan. I što onda da nisam organizovan? Jesam, ja mislim da sam organizovan. dobro, Filipe. Ne moraš da se upinjaš da meni dokažeš kako si organizovan. Nije to važno. Kako nije važno? Za tebe nije važno, za mene je važno. Pa, idi ti u rumu, pa pitaj. Je li Filip skupljao lekove za partizane? Organizovano skupljao. Jesam li ja te lekove predavao drugu Šuci kad je on dolazio u rumu? I uz lekovi i opanke i cipele sam skupljao od rumskih zanatlija kako su mi organizovano naredili drugovi. A, idi pitaj. Jesam li ja od druga Šuce kad je bila policijska racija na pijaci primio džak bombi? A i taj džak sam ja vozio na biciklu. Pravo da ti kažem, nisam ni znao da su baš bombe u džaku, pa sam brzo terao biciklu. I šta misliš, ti znaš kakva je rumska kaldra? Da, znaš? Da. Jesam li ja mogao da se prevrnem s tim biciklom? Pa, jesam mogao da se prevrnem? Pa, i šta bi bilo da sam se prevrnuo, a? Šta bi bilo? Možda bi bombe eksplodirale? I šta bi bilo da su eksplodirale? Kaži, da li bi ti i ja sad ovako razgovarali? Kaži. Ne bi. Kaži. I šta bi bilo da su mene Nemci uhvatili s tim bombe? Šta bi bilo? Možda bi me streljali. Ma bi streljali bi te sigurno. Pa da, znaš da bi me streljali. Znaš da bi me streljali, a ne znaš da li sam organizovan. Sad kaže, šta ti misliš u toj svojoj glavi? Ili Filip organizovan, ili Filip nije organizovan? Možda sam neutralan. Možda sam saradnik okupatora, šta li? A? Ma jesi organizovan, si nema šta. Svi smo mi, druže Boro, organizovani čim smo ovde, s ove strane barikade, jel tako? E, tako je, Filipe, moj, tako je, brate. Šta je sad? Šta je, kraj rata, a? Biće, jednom i kraj rata. Biće. A, školarac, već si stigao da se umiliš zameniku komesara. Nego kad krenemo u školarac, da zameniš onog tvog druga. Od sad ćeš ti da vodiš bataljonskog magarca. Jasno? Jasno. E, moj Filipe, spao si s vola na magarca. Joj, umoran. Bože, kad se spava u partizanima? Da li se uopšte spava? Da li se u ratu bar nekad ide na spavanje? Rat je, Sivko, najgora stvar koju su ljudi izmislili. Ne možeš ni da spavaš ko čovek. U ratu se valjda nikad i ne spava, samo se maršuje, napred, samo napred. I
Idem ti to napred. Daj, Filipe, da te sluša taj tvoj Sivko, a? To mene zezaš. Jok, brate, šalim se. Ugio si na kraj srca ko kokoška. Kako ko kokoška, šta ti to sad znači? Ne znam, to se tako kaže kod nas. Ali pusti me na miru. Šta ti je, šta se dereš, jesi pametan? Sigurno da sam pametan. Da si pametan, ne bi cimo to jadnu kljuse ovako i to je živi stvor, ne trpi teror. Pazi, ovako treba da radiš. Idi uvati ga za rep. Ajde. Jesi li? Jesi. E, sad ajde. Neka on vuče tebe, a ne ti njega. Ja, odlično, hvala ti, Mrgo. Ajde, požar. Filipe! Šta? Satire. Pusti ga, Filipe, što ga prekidaš. Šta radiš? Had svira spavanka za drugari. Drugaricana, još jednu ćebi. Hvala te. Šta je, školarac? Nisi ponio pidžamu, si se smrzao, a? Evo, drugaricana ima da spavaš kao u krevetu. Šuma je ovo, školarac. Šuma. Ja imam samo jednu ćep. I ja imam samo jednu. Ovo mi je drugo dao, drug Stefan, samo za noć. Ti imaš dva ćebeta, ja imam jednu, a Satir nema ni jednu. I? Šta hoćeš time da kažeš? Jel to jednakost, to hoću da kažem. A ne, ne treba, meni ne treba. Ja ga tebi ne dajem, ti imaš već jednu. Nosi ovo drugu Satiru. Pusti onaj kraj vatre. Pa šta onda pričaš? Pa ništa ne pričam, samo kažem. Kako ću ja noćas neću zaspati ni sa tri ćebeta. Što si ti jedan? Pa zima mi je, pa gdje da legnem? Ne znam šta da ti kažem, samo nešto kenjkaš, smizdriš, kakav si ti to? Evo, lezi tu pored mene, ima mjesto. Pa zima mi je, šta hoćeš? Rekla sam ti, lezi tu, ima mjesto. Thank you.
drug. A? Pa, vamo noćas neće biti hladno. Gremo se. A? Ovako je toplije. E, pa mogao si i uz magarca da se ogreš. A? Ajde, laku noć, deco, pa prijatno vam spavanje. Laku noć, hvala, hvala. Laku noć. Je li zima? To je intendant jedna baraba. Tebi niko ne valja. Pa šta on misli? Ćuti i spavaj. Nije dobro kad se čuje ćuk, to na zlo sluti. Spavaš? Ćuti. Si zaspala? Nisam. Što ne spavaš? Razmišljam. O čemu razmišljaš? O tebi razmišljam. A šta o meni razmišljaš? Šta si, ko si, kakav si? Pa, to ti nešto mnogo ozbiljno razmišljaš. Ozbiljno, ozbiljno. I jesi nešto već razmislio? Da tebi možda ne treba karakteristika. Ne znam šta da kažem. Nejasan si mi. Ja ne jesam. Mm-hmm. Svaš. Čudno se ponašaš. Mrgud me popreko gleda, Stefan ironiše. Kad mi on kaže ono školaraca, ja se osjećam jadno, razumeš? Filipe, ja razumem da se ti osjećaš jadno. A zašto to tvoje osjećanje svima pokazuješ? Svima? Mhm. Pa znači, ako mene nešto boli, ja kažem jao, to znači da sam ja slabić, jel? Po mome, to je znak da bi ti takav kakav si mogao sutra eventualno i da pobegneš iz borbe. Eventualno, jel? Pa mnogo si dosjetljiva, znaš? Samo ja još nisam pobegao. U redu nisi. Spavaj. Ne spavam se. A ti razmišljaj. Znaš u čemu sad razmišljam? Sjećaš se kad sam ono bio ranjen? Pa kad si me ono ti vodila na previjanje? Pa kad sam me ono htio da te poljubim? Ti si tad rekla da je to zabranjeno u partizanima. Pa neka je zabranjeno, brigam. Sedi, malo ogrej se. Daj mi cigaretu. Jeli, šta je bilo tamo? Gde šta je bilo? Pa znamo, šta si joj uradio? Ti si, druže Mitre, stariji od mene, a moram da ti kažem.
Kako te nije sramota da tako govoriš? Ti si stari partizan i dobro znaš da je to zabranjeno u partizanima. Ko je? Ko je? Sivko, zagrej druga svoga Filipa, zagrej. Srce mu je hladno. Kad zaspimo, spavat ćemo do kraja rata i kad se probudimo, nema više rata, došao mu kraj. A, Sivko, rat mi druže moj. Padaju na mene i rosa na moju Anu, a ona toplinu česne i da ne sanja o tuzi. Ana, mila, daj mi ruku, na mom dlanu, Ana, moja spava, a rosa po njenoj bluzi, sanjaju večaci ljubav, oborno oslobodilačka. Zemlje, za sve ljude, ljudske bajke, borbo moja, rat ne strašni, hoće dečak da se bije. I za jabuke što rastu u avli, moje drage majke, za Anine bele grudi, koje još od mene krije, sanjaju dečaci ljubav, oborno oslobodilačka, ljubav u srcu borca. Drugovi! Satire, mrgude, Ana! Šta je ovo? Ostavili me! Drugovi! Kako ću protiv tolikih neprijatelja? Gde me puška? Drugovi, bez puške sam! Kako ću bez puške protiv fašizma? Drugovi, vratite se! Nađite me! Joj, borit ću se ko lav! Jurišat ću, ginut ću, krvavo ću da ginem samo ako me pronađete! Drugovi, nađite me! Drugovi! Drugovi!
Ej, Filipe! Filipe! Filipe, osvesti se. To sam ja, Mrgut. Mrgute, mili moj brate rođeni, našao si me, spasao si me. Do groba ću ti biti zahvalan, nikad ti to neću zaboraviti. Umiri se, Filipe. Braćo rođeni, ti si sad moj pobratim. Filipe, treba da stignemo bataljon, Filipe. Evo vidi, pušku si izgubio. Smeli borac da izgubi pušku, a? Jeli, što je mene bataljon ostavio? Niko tebe nije ostavio, ostao si sam. Sigurno si zaspao tamo kao top, pa nisi čuo naredbu za pokret. Ne, ne, ipak ste vi mene ostavili. Ma kažem ti, niko tebe nije ostavio. Zavukao si se negdje i zaspao. Na mrtvo. Nismo prešli ni 500 metara kad čujemo neko sedernja. Kaže, drug Stefan, to je sigurno onaj novi školarac. Nidi ga dovedi dok se nije usro. Pa zašto, zašto tako? Kako zašto tako? Pa ceo bataljon je čuo kako zurlavaš, ili? Ili su li ti mokre gaće, a? Šta ja uopšte razgovaram s jednim bavcem? Šta kažeš? To što kažem kad ti mene vređaš. A jeli, ako ja tebe sad malo proštepam s ovim, a? Jeli? Neću s tobom uopšte više da razgovaram! To je puška koju je drugarica Ana zarobila za tebe, a ti izgubio. Ajde, vrati mi moju pušku. Neću. Ako nećeš? Kako lepo, neću. Šta to treba da znači? Kako je to treba da shvatim? Pa shvati kao da si razoružan. Znači tako? Tako. Thank you.
Ovde smo se smestili u dvorištu starog manastira. Pčele su naokolo zujale i razne bube. Seno je mirisalo poljsko cveće. Bilo je leto, toplo, sremačko, samo što je bio rat i što se moglo poginuti. Bio je mesec juli 44. Kasno, prilično kasno, ali još se moglo poginuti protiv fašizma. Oho, još kako, još se 100 puta moglo poginuti do kraja rata. O, svrbim, strašno. Šta će biti, sigurno vaške? Kakve vaške su? Lepe, bele. Ajde, skini tu pa pregledaj. Skini. Otkud vaške? Na. Pa ovo se sve pozabadalo u šavove. Pa da. Ja, kako su debele. Aj, šta zdereš opet, koji ti je bol? Pa strašno, druže Mitre, šta da radim se? Tucaj, ubijaj, šta da... Kako da ubijem? Pa kako, noktom, ovako. Poc. Eto, to, na milione, to se ne može sve pobiti. Pa ti nemoj sve, samo sitne ubije, te su gadne. One krupne, debele, one su lenje i dostojanstvene. Njih ne dire, nisu opasne. Evo, ništa ne ispada. Pa šta da radim s njima, kako ću? Nikako, nikako. To ti je što ti je. Vaške su ti večiti saputnici, svi vojnika u ovom delu sveta, što rekao neko. Znaš? Pa znam, ali šta da radim? Šta da radim? Šta je, školarac, šta je sad opet? Opet plakanje, a? Ja ne plačem, nije istina. Ne plačeš, nego zaurlavaš. Šta je, šta si se tako razgolitio? Da, trebim vaške, druže Stefane. Ma nemoj mi reći, baš vaške. Jao, pazi. I gospodin dobio vaške. A šta ćeš? To nam ovde svima sleduje bez razlike. Pa što ti meni tako govoriš? Ja nisam nikakav gospodin. E, nisi, kako nisi? Vidiš da jesi, vidiš da se uzbuđuješ. Evo ja, na primjer, već 4. godinu trebim vaške, pa ništa. Ti sad tu, pre nekoliko dana, zapatio nešto malo vašaka, pa pozorište praviš. Evo i publiku imaš, svedoke. E, moj školarac, ne valja ti posao, nikako ti ne valja, gospodine moj. Ja nisam nikakav gospodin. Zna se ko su gospoda. Gospoda su bogataši, vlasnici sredstava za proizvodnju koji prisiljavaju radni narod da za njih radi. Da, znam ja to. Vidi, vidi. Da, zašto me vređaš, druže Stefan? Pazi, pazi, sad ga još i vređam. Pa dobro, nekoliko dana si tu u bataljonu, a već drugi put tu plačeš i zaurlavaš. Pa nemoj, pa šta ti misliš, šta je ovo ovde? Je li ovo zabavište, špilšul, ili ovo teška i krvava narodno-oslobodilačka borba, a? Ma svi ste mi vi isti. Koji mi? Koji vi? Ne znaš koji vi, jel? Vi, mamine maze, školarci, što sad dolazite u rat. A, prošlo je vaše cvećko, mamina. Sad je naše vreme. Čije vreme? Čije, a? Mucaš, jel? Mucaš. Sad je vreme radničke klase, razumeš li? Koje radničke klase? Koje radničke klase? Moje radničke klase. I moje radničke klase. Ma, otkud je tvoja radnička klasa, mastiljavko jedan? Moj tata kuca i zakucava opanke, a mama šije gaće i košulje po tuđim kućama. Pa, ako sam ja završio gimnaziju, ja sam još u radničkoj klasi. Šta hoćeš ti? Nemaš ti prava mene da izbacuješ iz radničke klase. A... Da, ja sam školarac, a ti si bio kelner. Jeste. Bio da. Sam kelner, pa šta? Pa ništa. Znam ja to sve, čitao sam ja. Još je Marks napisao, a i Lenin je kazao da radnička klasa ne prima bakšiš, a kelneri... Što kažeš? Što kažeš? Ma pusti me! Pusti me da mu ja pokažem! Ajde, ma nema ti, čekaj ste, ma nema ti njemu šta da pokazuješ. Ajde, budi pametan. Što se tučeš sa tim malim besavom? Provokator jedan. Ma ajde, tebe isprovocirao, a provokator nije, sam izgleda malo blesav. Nisam ja blesav! Ajde, zaveži, dosta i tvog sranja. Si video? Stefan bi na snagu. E pa rat je ovo blesavko jedan. Pa znam i ja da je rat, ali nije rat između njega i mene. Otku Stefan možda zna da nije rat između vas dvoje? Pa mora da zna, mora da zna, kad sam ja s ove strane barikade. E pa treba da dokažeš to i... Pa i dokazat ću, što da neću. Mitre, gde je kurir Mrgud? Ja mislim da je smorao otišao na položaj. Znači nema kurira. Kurir je otišao još pre jedan sat, druže Stefan. Neko mora hitno na položaj. Izgleda da Nemci s 2 tenka kreću od Sremskih Karlovaca. Da idem i ja. Filipe, šta ti radiš? Ja. Ajde, oblači tu košulju i trk na položaj.
Pa, samo kud se ide? Kaže se razumem. U vojsci se tako odgovara, stariji. Razumem. Znaš onaj drvljanik tamo dole? Zna. Tamo je prva četa. Komandir drug Đorđe. Idi recimo da Nemci dolaze s dva tenka od Karlovaca. Razumem. Ajde, oblači se i trk. Al sam mu se brzo namestio. Što kažeš to? Kaže, mala sam se Stefanu brzo namestio. Sad sam ga uprsko ko ćuran motku. Znači tako, školarac, namestio si se. A kome si se ti to namestio? Si došao ovamo da ratuješ ili da sediš kod Čikanikovog kazana? Pa, druže Mitre, ček! Ma nisi me razumeo! Šta mu je odjednom? Dobro je on tebe razumeo. Pa šta, zar i ti Čikanik? Pa šta, a šta sam strašno rekao? Samo se malo plašim. Ne znam kako ću kad ne znam ovaj kraj. Lepo ćeš i trči brzo. Pa ako zatreba, a ti puzi, vuči se po zemlji. A kad zapuca, a ti pokri glavu šakama. Čuvaj glavu derane, be šake. Ka drug Đorđe, hranjen je. Daj, druže! Druže Đorđe! Drug Stefan je naredio da se prva četa povuče prema šumi. Od Karlovaca idu Nemci, zna tenka. U redu, druže! Jel si teško ranjen? Pogodilo bi u život. Kako u život, šta pričaš? Nezgodno sam ranjen. Gde? U kraje! O, Markovo, ko tu da te pogodi da? O! Filip! Moja druže! Kako satire? Kako borba? Dobro bude! Mora bude dobro, nema više kolonije, ima samo borba. Drži se satire, samo s drugima i bit će dobro. Kako ovaj moj drug, Mađar? Dobar je, dobar je. Biće dobar partizan. Šta ćemo s tobom, druge? Idi, gore i javi, da mi pošalju kola. Dobro, brzo ću ja. Jel boli, druže, komandir? A? Pa boli, znam da boli, zato i pita. Ostavi čoveka na miru. Ostavi me na miru. Da trtljaš kod njemu sad u razgovor. Ti da ćutiš. Pa dobro, a što ja pa da ćutim? Pa da ćutiš zato što sam ja morao umjesto tebe da idem na položaj i mogao sam poginuti. Tačno, ja sam na položaju bio pre tebe. Pa tačno bio si, samo nisi bio tamo gdje je trebalo da budeš kad je drug Stefan te tražio. Pa sam ja morao da idem da nosim naređenje za povlačenje. Znači ti si išao na položaj umjesto mene. A ja sam sve ovo vrijeme sedeo ovdje umjesto tebe, još dok ti nisi mislio da dođeš u partizane, znaš? Ma šta je uopšte s tobom razgovaram? Tako i najbolje, najbolje da ne razgovaram. Ti i ja više nemamo šta da pričam. Mnogo si, brate, zakasnio. Šta je? Vas dvojica se opet svađate, jel? Na. Ajde, Filipe, idi povedi konja. A ti, na, Đorđe, zapali, jel? Jel, Čikanik, je li opasno to kako je komandir? Pa šta ga znaš, izgleda nije. Samo mu jedno jaje dirnulo, znaš. A. Nego, on se mnogo uplašio. Pa i ja bi se uplašio. Kud baš samo da ga potrefi? Kud, metak ne bira, on svira i potrefi. A njega potrefilo baš tamo gdje ne treba, znaš. O, majku. Pa, kud baš tamo da te potrefi, da te bar potrefilo u debelo meso. Tamo ima dosta mesa. Kud baš nađe među noge. Sudbina, šta ćeš? Molim te, ostavi me na miru. Pa, druže Đorđe, da znaš, ja sam čuo da je zdravom čoveku dovoljno i jedno jedino jaje. Zaveži! Pa šta se ljutiš, ja ti to ozbiljno govorim. Uostalo moje mišljenje da čovjek zato ima dva jajeta da bi mu jedno služilo za rezervu. Bem ti, tvoje znanje i umenje. Hoćeš li zavezati već jednom? Ana!
šta je? Ništa, šta bi trebalo da bude? Trebalo bi. Nešto bi trebalo da se desi. Čudo bi trebalo da se desi kada ti dođeš k sebi. Pa ja sam pri sebi, Ana, a ti? Čuj ti, druškane, da ja tebi nešto kažem. Hajde, kaži, izvozi. Moram da ti kažem, jer... Jer šta? Jer htela ja to ili ne, ja ipak tebe na neki način nosim na duši. Ha! Ja sam ti težak. Jesi, težak si, ali šta je tu je? Sa mnom si u borbu došao, na mom si spisku bio, ja sam ti pušku dala, pa je pravo da ja sa tobom i raspravim sve. Pa ajde samo izvoli, kaže, ne bojim se ja. Lako je to reći, ne bojim se ja, a kada si zaostao iza bataljona, onda si čak i plakao. Ja sam ti rekao, ne bojim se da mi ti kažeš sve što hoćeš, a onda kad sam zaostao, onda sam se bojao. Čita ti se bataljon smejao, ja nisam znala kuću od stida. Šta ti ima da se stidiš za mene? O, ljudi moji, kakav si to? Ako ne umeš da pobediš svoj strah, onda ga bar sakri. E, to ne umem, hoću, a ne mogu. Vidiš, kad se uzme uopšte, ja sam ceo za u našu borbu. Ja sam definitivno protiv fašizma, razumeš? Znaš da si lepo to objasnio, znači uopšte i uopšteno ti si protiv kapitalizma i protiv fašizma, a samo u nekim detaljima to nisi. Znaš šta to znači? Ti tako, na primjer, i s Marksom i s Engelsom možeš uopšte i uopšteno da se slažeš, a u nekim detaljima i ne moraš da se slažeš. Filipe, ne može tako. Ti moraš da budeš borac, svestan i disciplinovan i uopšte i u detaljima. Jer od jednog detalja može da zavisi ljudski život. Sudbina revolucije može da zavisi od jednog jedinog detalja. Izvini, Ana, ali velike stvari ti i te reči upotrebljavaš, a u vezi sa mnom. Nisam ja zaslužio tako velike reči. Ja sam ti samo rekla ono što sam mislila da ti treba reći. A ja ne mislim ništa da ti kažem, Ana. Samo ću ti pokazati kakav sam ja čovjek. Ako treba, dogodit će se i čudo. Ej, Derane! Ha? Ajde. Mesa nema? Nema. Nema. A biće, biće meso. Biće, biće. Šta je, ti se buniš? Hoćeš mesa? Ne bunim se, ali meso hoću. Pa nema mesa. Pa nema. Pa ovo nije ni slano. Pa nema ni soli. Nema. A biće, jel? Pa biće. Ja. Svega će biti jednog dana. Jednog dana. A mesa jok, ja. I, jok mesa. Jok. Sarno jok. Ha, izgleda ti je bolje, druže Đorđe. Ništa ne brini, sve će to proći. Ja sam tebi rekao da ne ostaviš na miru. Pa vidi šta se stalno brecaš. Da. Dobio si tamo gde si dobio i redu. Aj, nemoj sa sebi od toga spomenik da praviš. Ja sebi ne pravim spomenik. Samo neka svi prestanu da me teša. Ajde, ajde, šalili smo se, šalili. Druže Mitre. Pa znamo mi kako ti je. Druže Mitre, a ti zaboravio na sastanak štaba, a? U Boga ću da, evo idem odmah. Idem odmah. A je, drugovi, gde je najlakše biti ranjen? Najlakše ti je, Filipe, ako mene pitaš, da ti rane ovako između prstive, znaš. Gde? Ajde, ovako, između kažiprsta i palce, ovako. E, tu metak možda prođe sasvim bezbolno. Što si ti duhovit? Ajde, zagolicaj me malo da se nasmejem. Neću ja tebe ništa da golicam, video sam ja već tebe. A vidjet ćemo i sutra razna golicanja kad pripuca. Čekaj, Nik. Ne. A šta se to sprema? Otkud ja znam, sinoče, nisam ja štab da znam. Ne, zaseda štab, tim zaseda bit će nešto, znaš. A ko je su u štab? Pazi ga sad. A gdje? Komandant,
pa komesar, njihovi zamenici, pa intendant i omladinski rukovodilac bataljona. Omladinski rukovodilac? Da, da. A ko je to? Zar ti ne znaš ko ti je omladinski rukovodilac? Ne znam, časna reč. Kaki si ti omladinac kad ne znaš stran te bilo? Ne znam. Nije valjda Ana? Ona, sinovče, ona. Ana? Aha. Ujedi se, ujedi. Ja bih se ujao da sam tvojih godina. Žena da me vodi. Jel, a gde si ti bio do sad, ha? Šta si radio? Jel, Curava sve prešišala, junak ispala. Znaš li ti da je ona bacila bombu u Iločku opštinu Šlane? Znaš to? Da, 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 da. He, bajke po njoj pričaju po bataljonu. Kaže da je već u 5-6 borbi prva jurišala. Jurišala, bato, jakako? Idi sad, razmišljaj malo do ujutru. Što do ujutru? Do ujutru, čim štab zaseda, bit će neke tarapane. Tarapane? Ne, tarapane. Kako tarapane? Tarapane, bato, da kako. Pa šta ti misliš, rat je ovo, li ovo špilšul? Nisam trebao. Matero za kerao, a da, osramoti dečaka. Drugovi! Drugovi, na redu su oni dole. Napadamo Kamenicu. Ura! Naš zadatak je da likvidiramo dva bunkera sa 50-ak ustaša. A ono malo Volksdeutschera što je dole, s njima ćemo lako. Ura! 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 Šta je s tobom? Ura! Ne pitam te to. Pa šta? Zašto nisi u stroju? Pa, ja ne znam u kojoj sam četku. Kako ne znaš? Druže Stefane, drug Bora je rekao da Filip piše parole. A, i to je neki zadatak. Dobro, onda četkicu i kantu s farbom zadeni za pojas, a pušku ne moraš ni da poneseš. I odmah u stroj, razumeš? Razumem, druže Stefane. A pušku ću ipak da ponesem za svaki slučaj. Miko, Lazo, opkoli, zaokoli! Predajte se! Predajmo se! Izbaci oružje! Ruke na glavu izlazi! Nema više! Nema drugu! Nema drugu! Gospodin! Nekume carina ba Bičeš junak iz Ima barem sto načina da postaneš junacina. Neseš se tako časno, da ni tebi nije jasno, i u sebi kao takom suočiš se sa junakom. Tvoje srce poput laske letom hoće da se smiri, dok u tebi junak raste, dok se tobom hrabrost širi. Nek te uvek zari nada, bićeš junak iznenada, ima barem sto načina da postaneš junačina.
korakom. Napred, marš! Druže Stefane, predajem ti dvojicu neprijatelja koje sam zarobio. E, ovo je kraj rata kad je ovaj počeo da zarobljava. Kad su sveci krenuli iz te Fruške gore i odoše za Bosnu tamo da se bore. I odoše za Bosnu tamo da se bore. Oj ti Bosno ponosna, visoki bregova, evo tebi u pomoć Sremački sinova. Evo tebi u pomoć. Gde je drug Filip? Ma ajde, ne smetaj, Skojevku, pa vidiš da probamo. A nema ga unutra, pa. Eno ga tamo. Evo ga tamo, celo jutro nešto piše. Piše curi pismo. Oj ti Bosno ponosna, visoki bregova, evo tebi u pomoć Sremački sinova. Evo tebi u pomoć Sremački sinova. Pa druže Filipe, čestitam. Šta mi čestitaš, Puspe? Nema veze, hoću nešto da ti pročitam. Čekaj, molim te, ja treba to da ti saopštim, da ti čestitam prva... Nemoj, molim te da me zavitlavaš. Ko da sam bataljon Nemaca zarobio? Ja na ovu dvojicu slučajno naleteo. Nema veze, hoću pesmu da ti pročitam. Napisao sam nešto ko pesmu. Sedi i slušaj. Sedi. Zelene se plodna polja Srema, pod teretom povio se klas, da nahrani sve dušmane naše, došao Hitler da opljačka nas. Mahniti Hitleru, suludi Fireru, pomoć ti neće nijotkuda doći. Svak za narod svoj u posljednji boj protiv tebe će sad poći. Nije loše. A, misliš, no ono poć doći nije neka rima. Ma časna reč, zanimljivo. Čekaj, ima još. Fašizam je pošao preko Srema, hteo nacist da pregazi nas, al kod Sremca tu prolaza nema. Čujte pesmu, pevamo u glas. Sad ide opet onaj refren, mahti Hitleru, suludi Fireru, pomoć neće mi otkuda doći, svak za narod svoj posljednji boj. Da. Pa onda treća strofa. Narasla je naša Fruška gora, u visinu visoko je rast, okupila narod do naroda, pa već beži fašizam od nas. Mahniti Hitleru, suludi Fireru, pomoć ti neće ni otkuda doći, svak za narod svoj, u posljednji boj, protiv tebe će sad poći. A, šta kaže? Pa može, sasvim, to možeš da daš za bataljonske novine. Stvarno misli? Časna reč. Druže Boro, dođi da pogledaš nešto. E pa čestitam, druže Filipe, i zaslužio šta si. Čekaj, čestitam, šta sam druže zaslužio? Boro, to ja treba da mi... Šta? A, evo, izvini. Evo. A šta ti je to? A? Napisao sam pesmu. A daj da vidim. Pa, druže Filipe, ja kao sekretar bataljonskog aktiva saopštavam ti da smo te primili u Skoj. Čestitam. Hvala. Mi smo o tebi već raspravljali, govorili smo o tebi, analizirali smo tebe i tvoje postupke. Bilo je različitih mišljenja, ali na kraju, posle tvoje posljednje borbe, kad si zarobio dvojicu neprijatelja, svi smo se složili i primili smo te. Sad si mladi komunist. Sad odmah? Da. Sad si Skojevac, mladi komunist. Ha, opa, odjednom pa i Skojevac i komunista. Filipe, ti i ja ćemo još razgovarati, nasamo. Pa može i nasamo. Pa dobro ti je ovo. Ovo se može i pevati, a? Sigurno da može. A imaš li ti sluha? Kako ne bi imao? 4 godine sam pevao u koru kod profesora Mantolinija. Tenor prvi. E pa bravo. Pa ti bi onda mogao i hor da napraviš. Šta misliš, Ana, da oformimo bataljonski hor, a? Može, ako se Filip što god razume u to. Kako se ne bi razumeo, kažem ti, pevao sam u koru. E pa kad je tako, proizvodim te u bataljonskog horovođu. Slažeš se, a? Duže Bora, ja bi sa Filipom imala još da porazgovaram. Saopštila sam ti da smo te primili u Skoj i čestitala sam ti. Rekla sam ti, ti si sada mladi komunist. A ti, kako si ti reagovao? Šta, kako sam reagovao? Čekaj, sad ja govorim. Ti si po mom mišljenju reagovao malo neozbiljno. Kako? Sad ja govorim i kad ja govorim, nemoj da me prekidaš. Čekaj. Ovo hoću odmah da znaš. Da raščistiš. Skoj nije literarna družina u gimnaziji.
Nije ni podmladak trezvene mladeži. Mislim da je to jasno. Pa sigurno da je jasno, ne moraš da mi frazi. Ja ti lepo kažem da smo te primili u skoj i čestitam ti, a ti? Šta ti kažeš? Opa, odjednom pa komunist. Izvini, to je u najmanju ruku neozbiljno. Pa izvini, ti nisam tako mislio. Ana, ti si meni draga, časna reč. Pusti to, ni reč o tome sad. Ovo želim da znaš. Nisam te ja predložila. Ja sam želela da te primimo, ali čekala sam da te drugi predlože. Napravio si podvig, ceo aktiv te predložio jednoglasno. To hoću da znaš, da sve bude jasno. Po mom mišljenju mogli ste vi mene i ranije da primite. Jer ja ne verujem da je taj, kako ti kažeš, podvig baš naročito karakterističan za me. Nemoj da se praviš skroman, ne praviš se ja skroman, pusti ti to. Nego ja se bojim da ćete vi sad svi od mene da tražite da ja svaki put po nekog zarobim. A vidiš, meni je dosta rata. Dugo ti ratuješ, pa si se već umorio. Dugo ili ne, meni je dosta. A tebi? Dok traje rat, meni nije dosta. Ej, Filipe! Šta je? Prosti, drugarica Ana, imam nešto da se objasnim sa drugom Filipom. Izvoli, izvoli. A šta sad, pa i ti, Ćato, ima da se objašnjava sa mnom? Šta vam je danas? Evo, dao mi ovo drug Bora, kaže neka pesma. Jeste, da prekucam dao na ti mašinu. Moju pesmu da prekucaš, pa šta onda čekaš, idi kucaj. Čekaj malo, Filipe, nije greda, otkucaću, nego ima tu nešto nejasno, nelogično, evo, u samom početku. A kome je to nejasno? A meni je nejasno, nejasno mi, evo. Slušaj, drugarica Ana, slušaj ti, evo, ajde, da pročitam. Čitaj. Prva dva stiha, a? Čitaj. Evo. Zelene se plodna polja Srema, pod teretom povio se klas. Ajde, ćao, da vam pomogne. Šta kažete? Pa šta? Šta tu ima nejasno? Pa, polja se zelene, a pod teretom povio se klas. Pa kako to moliću dva godišnja doba u jednom stihu? Ne razumem, ćao, ne razumem, pazi. Na njivi žito, a na livadi trava zelena. Razumeš? Idi! Ne razumem. Pa dobro, idi, prekucaj to što ti je naređeno. Moram hor što pre da oformi. Pa dobro, ja. Meni je nejasno, ima tu nešto nejasno. Nejasno. Bilo je nejasno, sad više nema ništa nejasno, jel' tako? Sad je sve jasno. Po šumama i gorama naše zemlje ponovno sve. Filipe, odlično! Časna reč mi! Časna reč, kad ti kažem, odlično! Filipe! Htjela sam još nešto da ti kažem. Pa kaži. Pa ne znam kako, ne znam šta da ti kažem, kako da formulišem. Eto, prosto tu si. Jesi borac i nisi borac. Nekako ne ličiš mi na pravog partizana. Ja ne ličim na pravog partizana. Možda smo te prerano primili u skoj. Možda si ti u čitavoj ovoj našoj borbi samo saputnik. Ti si putnik, a ja sam tvoj saputnik. Ili ti ideš, jurišaš, boriš se, a ja sam samo pratilac tvoje slave. A kad neprijatelj zapuca, ja ću malo da se sakrijem iza tvojih leđa. Ne, to nisam htjela da kažem. Samo sam rekao da mi ne ličiš još na pravog partizana. Ba na kog to partizana? To vi uz koju imate kalupa odlivate. Samo na koju mustru da me odliješ? Na Stefanovu, na Ćatinu, na Borinu. Ajde, odli me da budem kao drug Bora, ako možeš. Dugo bi tebi trebalo pa da budeš kao drug Bora. Pa sigurno da bi dugo trebalo. Šta sad ja treba da plačem zbog toga? Ne treba da plačeš. U borbi se ne plače. Spojevci, na sastanak! Filipe, razmisli o svemu ovome. Hoćeš? Razmislit ću. Sad kad počnem da mislim do kraja rata, ima samo da razmišljam. Filipe, ajdemo na sastanak. Kakav sad sastanak? A s kojemski čoveče, da si zaboravi? Meni Ana ništa nije rekla. A nema tebi Ana šta da kaže, ja sam zadužen za sastanak. Pa dobro, idi ti, ja ne mogu, crknut sam, dugo sam radio s horom. Šta kažeš? Kažem ne mogu, umoran sam. Slušaj, Filip,
to si sad meni rekao, znaš. I nikada više nikom to da nisi rekao. Što li bo? Ti uopšte ne znam šta je skoji skojimski sastanak. Sikire da padaju, moraš da ideš. Moraš, razumeš? Drugarice i drugovi, otvaram sastanak skoja našeg bataljonskog aktiva. Sastanku prisustvuju drug Stevica, član štaba naše brigade i drug Bora. Drugarice i drugovi, pre svega želim da kažem da našem današnjem sastanku prisustvuju novo primljeni članovi skoja. Drugarica Nadica i drug Filip. Ovim putem smo došli na obalu do Dunava. Bio je novembar 44. Kasno, prilično kasno, ali još se moglo poginuti protiv fašizma. Oho, još se 100 puta moglo poginuti do kraja rata. Sad časna reč. Evo i sad meni mirišu mamine jabuke. Filipe, znaš li moja mama ima jabuka na šifonjeru? Ne vrdaj školarac, na delu smo te uhvatili. A vi partizani, jel vi smeta, a? Znam ja kakvi su vam komesari. Joj, što fino, mlado ljudi, veselo. Znamo mi zašto smo ovde. Došli smo juče, a danas ćemo ratovati. Hoćemo li u kolo, drugovi? Bože, kakva su to deca. Da svi će izginuti. Druže doktore, šta to govorite? Jači smo od nje majku i njihovu, ima nas više, nas i Rusa, ih! Kaput? Kaput? Ales kaput! Na Dunav idemo, na Dunavu je front. Živeli drugovi! Ajde stavno, mi vidim stavno, mi vidim stavno, mi vidim. Druže komandire, šta je, šta hoćeš? Hoću da ti kažem kako ste pametni vi u štabu. Do Sombora smo dojurili kamionima, pa što ste onda te kamione ostavili? Takvo je naređenje. Pa znam da je naređenje, samo što ja sad da giljam peške kad naša vojska ima kamion. A ne daleko, Filip, nije. U Bezdanu ćemo se odmoriti. Pa da, 13 km po blatu. A šta ćemo u Bezdanu? U Bezdanu ćemo se odmoriti, onda dalje. Kuda dalje? Dalje do Dunava. Što ćemo čak na Dunavu? Na Dunavu je front. Kratko je bilo naše pobedničko slavlje. Tek toliko da se bataljon dobro okupa, okrpi i obuče u ono što je zaplenjeno i da popuni svoje redove desetinama novih mladića i devojaka koji s pesmom dođoš. I Filip,
ti moja dobra drug, najbolja drugar ratno. Ti i ja smo, satire, ratni drugovi najbolji. Pa ne budem, rastajamo do kraja rata. Jo, ratu nema kraja, druže moj, nema kraja. Bude, ima kraja. Pa gde je kraj, imam u njegovu da ga jednom vidim? A bude. Drugovi moji mladi, jebi ga, došlo vreme da se gine. To vreme je odavno došlo. Što ti znaš, juče si izmilio u školske klupe. Oni juče, a ti prekriče. Nemoj ti, druže Filipe, da gledaš nas tako ko da smo mi mamine maze. Znamo mi zašto smo ovde. Znam da znate, samo ja već odavno znam šta je rata, vi ste juče došli. Pusti te štosove juče pa juče. Juče smo došli, danas ćemo ratovati. Svi mi, i ti, i drug, satiri, svi, razumeš? Znam, razumem, pa to i hoću da vam kažem. Ginut ćete. Jer ni pušku ne znate da držite. Ne znate se kriti. Mi smo ovdje došli u rat da se krijemo. Ne znate se povlačiti, ukopavati, pa to hoću da vam kažem. Čim zapuca lezi, pokri glavu šakama. Čuvaj glavu, jebe šak. Jel ti to nas, druže Filipe, učiš tvom ratovanju? To on vas uči kukavičluku. Ti meni opet kukavičluk nabiješ. Ja samo hoću ove mlade drugove malo da obavestim, da ih opetnelim, da ne srljaju bez razloga. Bez razloga, kažeš. Pazi majku mu. A koji bi to razlog trebalo da imaju pa da se bore? Jo, druže, Stefane, nisam je rekao da se oni ne bore, nego da ne srljaju mladalački. Pa to ti je isto. Mladi i pošteni borci uvek će mladalački jurišati. Hoćete li? Hoćemo! A ti, Filipe, stisni dupe i čuti. Nemoj da mi obeshrabruješ ovdje drugove. Na frontu smo! Da, čuti. Razumeo? Razumeo sam, druže, zameniče komandanta. Već noćas ćemo mi preko Dunava, u Đavolsku mater. Ovde satire u Božju mater, a tamo u Đavolsku, razlika nikakva. E, moj satire, osjećam drhtavicu. Stari borci umeju to da sakriju i ja lažem sebe. Kažem, drhtim, kobajagi od hladnoće, šipak. Dobro, Filipe, kakva je to sad predstava? Šta opet, šta predstava? Šta tu glumiš? Ana, devojčici moje. Ja nisam nikakva tvoja devojčica. Ja sam skojski rukovodilac, Filipe. Znam. I ne dozvoljavam da unosiš smutnju među borce. A ti unosiš smutnju među borce pred borbu. Smutnju među borce pred borbu, lepo rečeno, Skojevski, nema šta. Samo nije reč o smutnji, Ana, nego o drhtavici. Ja drhtim, svi drhtimo. Da, drhtiš. Drhtiš i ti, unutra, bar u sebi. I ne inače se sudiš, Ana. Slušaj, Filipe, eto, to je ta tvoja glum. To. Ja razumem to tvoje raščlanjavanje, to tvoje kvazi raščlanjavanje, to bože kobajagi intelektualno prilaženje stvarima. A ti tako, Filipe, ne možeš, jer jasno je da ti nemaš odlučnosti u sebi. E, to priznajem. Nemaš. U tome sam oskudan. Oskudan. Ne benavi se. Zabranjujem ti da se tako dalje ponašaš. Razumeš? I da unosiš zabunu među nove borce. Dobro, to za nove borce razumem, ali šta ću ja, Ana? Šta ću ja? Ti mene sečeš ko na panju, ali žabe tebi tvoja seča kad ja drhtim. Drhtiš. Dobro, evo, Filipe. Evo, ne drhtim više. Evo, slušam naređenje. Ajde onda sam da bukom. Ajde. Čuje, aj nek se zna, da je mlada partizanka, ko ne ja hvala,
Bože, dokle će ovo ovako? Što bilo, Filip? Ništa. Sve mi je mokro i ćebe i bluze. A ništa to. Ništa. Evo sad da imam jednu daščicu. Jednu suvu daščicu da je stavim na zemlju, da sednem. Što bi bilo fino. Sad ti reš, to ne podele svakom borcu po jednu daščicu. To ne bi bio neki veliki problem. Od jedne cepanice mogla bi se isterati 50-60 daščica. Puno, 10 cepanica i eto ti daščica za svakog borca u bataljonu. I staviš lepo suvu daščicu na vlažnu zemlju, sedneš, spavaš, odmaraš se i kad tamo preko Dunava narede juriša, ti odmora jurišaš. Ura! Kako, kuci navro? Nisam nikud navro, samo pričamo nazvoj. Pa šta si se razgalamio, okuražio si se, a? Pa dobro, dokle ćemo ovako stajati zepsti? Ne brini, nećemo dugo. A kako je preko tamo? Pa čuješ, valjda nije im lako. Mostobran je izgrađen, ali izgleda da je stradala 12. brigada. A Rusi ne pitaj, stalo nam prevoze ranjeni. Daj nam po jednu cigaretu. Sakri žar. Zima, zima. Je li tebi hladno? Jao, jeste, hladno je, ne da je. Hvala Bogu da i ti jednom nešto priznaš. A što je to pa čudno? Kad je hladno, hladno je, šta hoćeš druga da ti kaže. A dobro, kako to može da bude jednom borcu, jednom skojevskom rukovodiocu pred svima javno da bude hladno? Drugo je to, Filipe, nemoj da mešaš stari, ajde se zagrajemo. Zime, zima, je pa šta je, kad je zime, nije lava. Hoćemo da se igramo sad. Lopova i žandara, a? Malo da se zagrajemo, druže Stefane. Dobro, ali gledaju drugi borci. U pravu si, druže Stefan. Naravno da sam u pravu. Što bih ja sad jela jabuka. Ne znam zašto mi to pade na pamet, ali baš bih jela jabuka, Filipe. Znaš, Ana, moja mama ima na šifonjeru jabuke, sve ovako u jednom redu i sve lepša jedna od drugi. Krupne, rumene. Znaš, Ana, meni i ovde, časna reč, meni i ovde mirišu mamine jabuke. Filipe, znaš, i moja mama drži jabuke na šifonjeru. Ana, ajde! Satire! Ja više ne mogu ovako. Tu na stotinjak metara ima jedna kuća, ajmo tamo. Ne bude dobro. Naredba tako, tu bataljon, tu svi. Bude pokret onda, što mi, dezerteri? Ma kakvi dezerteri, čuti šta pričaš? Do noći nema pokreta, što onda ovde da stojimo da se mrznemo? Ajde samo za mnom. Ne bude dobro, Filip, ne bude dobro. Bude, ne bude, boli mene. Ja moram da odspavam, da budem odmoran kad tamo preko Dunava narede juriš. Smrt fašizmu krvavome, smrt je lagu usta skup, neka živi narod Srema u svom kraju svobodno. Neka živi narod Srema u svom kraju svobodno. Drugovi, satir beži, eno ga! Držte dezertera! Stoj ti! Ne beži! Satire, ovamo! Mirno! Ne beži! Šta je bežiš, a? Prpa vato. Drug komandant, ja ne beži! Moram zovim drug Filip! Jel? A gde ti je taj tvoj drugar? Što nije u stroju? Drug komandant, Filip meni rekla da zovim njega kad ima pokret. Pazi, bogati, limun da odneseš drugu školarcu. Gde? Tamo u mali kućica spava. Spava, jel? A koga je tamo pustio? Drug komandant, u kući sa dva žena. Dobro, žena, pustilo njega u kreveta. A tako, bato, božiju mu majku švajersku, sad će da mi plati. Mrgude! Preko drugovi ginu, preko je klanica i mi za pola sata treba da smo tamo, a školarac se zavukao ženama u krevet. Drug komandant, mi zavuklo, solo kreveta. Pa dosta! Mrgude trči preko, u tu kućicu i dotraj ga ovamo. Razumem! I ti s njim da mu pokažeš. Iga. Dosta! Trk! Školarac Švaler. Ej, Satire, misli da smo ti ja blesan. Samo kao bio umoran borac, jesi ga vidio kako laže? Kao zahvaljuje se čovek ova Jagina Donji, jeli? Ne. On misli da sam ja blesan. Nisi ti blesan, nisi. Pa nisam blesan, sigurno ne nisi. Si pokvaren! Da kažeš? Opet, jel? Vidjet ću ja tebe za pola sata kad pređemo preko. Pa i vidjet ćeš, to da ne vidiš. A pobeći neću.
Nemam kud da pobegnem. Drugovi, još malo pa ćemo preko. Ranjena je, zovite bolničare! Ona je ranjena! Bolničari! Ma ništa! Dva gelera u meso i to oba u debelo meso, ali mlado meso pa će zarasti. Ustaće ona za 4-5 dana. Možemo unut? Može, ali samo nemoj dugo da se zadržava. Skojevka i ta će da pobegne na front, ja ti kažem. Ne bojte se, neće. Ja ću joj paziti dok ne ozdravi. Oće, poznajem ja njih. Ne bi ona bila skojevka kad ne bi pobjegla na front. Al moje srce nije, želja mi želju vije. Volna Mara, sa starom se majkom razgovara. Šta je? Šta da ste uplašili? Kako ti? Dobro, ništa me ne boli. Samo što moram ovako da ležim. Doktor kaže da ćeš za 7 dana moći da ustaneš. Ma kakvi 7 dana? Eto mene sutra. Ne, jesi luda, lezi tu mjesec, dva, odmori se, dotle će i rad biti god. Filipe, ti opet po starom. Umorne. Ajdemo, mi ona sad mora spavati. Idite. Stefane, tebe tamo čekaju. Čekaju valjda i mene. Ajde, samo ti lezi tu. Samo da do sutra ne krenete, a sutra eto i mene. Ma nemoj, molim te. Dok doktor kaže, lezi ti. Filipe, odakle ti jabuka? Što? Uzbrao sam sa grane, imao sam. Ne brini. Ajde, zdravo. Zdravo, Ana. I doviđenja. Zdravo, brate. Doviđenja. A uzbrao si je, a? Da ja vidim prije bijela dana, proletersku četu partizana i prečetom mojega dragana. Stanju! O! O! Kućić! Sad ću ja! Čekaj pa vidiš da je zatvoren! Bez brige! Drž te kajas i čekaj! Ana, Ana, kako se meni spava. Da znaš samo kako mi se spava. Joj. Spavao bi, pa makar i u bolnici. Al moje srce nije, želja mi želju vije. Ej, Filipe! Filipe! Opet spavaš, a? Šta kažeš na ovo? Šta?
No, daj mi da probam. E, nema. To je za ceo bataljon. Dobro, daj meni sad moj deo. Nema, kad stignemo tamo. Bedno. Šta kažeš? Ništa. A onu jabuku si uzbrao, a? Ajde. Ajde. Ajde, ustaj, gotovo. Stakni glavu, vratit će se! Ma, gotovo je, Stefane, gotovo, otišli. Odletel. Ja, Filipe, samo se aviona bojim, ničeg više. Ma, pusti, ja se svega bojim. Ja samo aviona. Izgubim se samo kad ti avioni naiđu. Ma, nije važno. Ja se bojim svega, samo ako puca. Kako nije važno? Ja se ničeg drugog ne bojim. Nikad nisam ni očeg drhtao. Samo ti avioni. Ti ću sada pričaš. Šta ću da pričaš? Pa to kako se Stefan uplašio. Ma neću da pričam, šta ti? Ma znam te, pričat ćeš, ja nećeš da kažeš. Ma neću, pa ni na pamet mi nije palo, ne mislim uopšte. Časna reč. Časna reč. Pa ti, druže Stefane, nisi video mene. Pričao sam se gotovo usio. Na, popi tvoj deo. Ma popi moj. Ajde. Je li pobjegla? Pa nigde nema. Ja, skojevka, znao sam. Sinoć je još bila tu, jutro si nema. O, Bože, kakva su to deca. Dokle će stići, dokle li će moći da stigne. A vi niste čuli kad je pobjegla? A ne, one su spavali. A vi matorci, a što vi niste pobjegli, a? Doktore, druže, doktore, nema. Ništa, šalio sam se. E, deco. Šatro,
nije bio mazao, ovdje na Batini svi su ostali, Đokica i Feri, Mikica i Lajo. Čaka nema, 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 nema. Oj, Dunave, vodo, ledna pregolema. Dečaci te gaze, a dečaka nema. Mitre, sutra ćemo tamo da ih udarimo. Stefane, vidiš šta sam našao? I svira. Svira? Daj vam. Evo ti ovo. Rozmarine moj zeleni, penđeru moj okićeni, skoro ću te ostaviti, na daleko putovati. Bogom staze i bogaze, kraj izvora vode ladne, gde smo nekad prolazili, slatke čase provodili. Ana, ludo, devojka. E pa dobro ti kažem, luda si i blesa. Što? Pa šta ti trebalo da dolaziš u ovaj krkljanac? Eto, još ramiš. Šta ti misliš da rat ne može da se završi bez tebe i bez tvoje puške? Mogu da ti kažem da je to neozbiljno. Filipe, pričaš bez veze, sve je u redu, važno je da se ja vas našla. Moglo i da nas ne pronađeš, mogli smo mi da zaglavim. A, ne bojim se ja za tebe, Filipe, ti si dete sreće. Evi, nisi ti bila ovde kad je grmelo, videla bi ti. Tek se da grmi. Dobro nam došla, Ana. Samo ja ipak mislim da nije trebalo da dolazi ovamo dok ne ozdravi. Šta ti misliš? Ja sam ti rekao šta mislim. Dobro je što je došla. To će odlično da deluje na mlade borce. Tako radi pravi skojevac. Dobro, jesu nama potrebni zdravi ili bolesni borci? Filipe, nama su potrebni borci kao što je Ana. A ovakvi kao što sam ja? Pa i takvi kao što si ti. Nek su i oni prisutni. Šta drugo ti kažem? Ma ko prisutan i šta prisutan? Šta ti opet? Pusti, nije važno. Sutra može pogine Satir, može pogine Štefan, može pogine Filip, svi može pogine. Svi može pogine protiv fašizma, a mi opet ovde. Pa znam, ja to sve vreme govorim, samo to govorim. A on meni prisutan. Vihodila na velik pečuša, na vesol. Вечер тихой песнею над рекой плывет, дальними зорницами светится завод. Где-то поезд катится точками огня, где-то под рябинушкой парни ждут меня. Под густой
под заветной сосною, ты до звезд простояла со мною, помнить буду, не забуду, не забуду, не забуду. Катюша на высокий берег, на крутой. А, кокаю маму и фашистичку подавить ćemo se. A ti kad uđemo u čavac, ne mrdaj, prevrnut ćemo se. A, na vrbrda, vrba, mrda, a? Hvataš, hrabrost, pa si duhovit. Ti si na drugi. Ajde, šta čekam? A tebi se mnogo žuri. Pa ne žuri mi se, ali kad smo tu, onda krećem. Ajde. Ajde, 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 brže, brže, sine, brže. Ajde, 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 Vespa, ajde, ajde, brže! Vespa je tamo, brže! Ajde! Germani, davaj za vjosku, za vjosku! Nemam ništa sad ovdje! Javi djel tam! Da mi vino, davaj! Davaj, mać fašistomu! Davaj! Tam vino, davaj, partizan! Čvar, prakriti, davaj! Bistro! Ajde, davaj! Bistro! Bistro, bistro! Sad ću ja njih rujom, mamu, fašističku, samo ruke da im vežem. A, davaj, davaj. Je li noge da im vežem? Nje nada, ne, ništa, nje nada, nje nada. Ma ne može taj sad mrnuti da mu je boguje. Ne polovljeni. Majku, za pola sata mora nam stići pojačanje. Pitanje, ako je rezerva već upotrebljena? Ma jok, nije. Ma nije, nije. Ma jednog četvrti bataljon stoji netaknut. Ta jači smo od njih majku i njihovu ima na sviđu nas i Rusa. Za pola sata ćemo im zapražiti čorbu. Ja, osjećaš negdje miriše vina? A? Nigdje nema, Filip! Nigdje nema! Jel pao? Ne znam, nije palo, ne može biti. Stajte, Filip! Prvo naletu je najviše stradalo. Ja go tada nisam video. Ne znam, vidjet ću. Ne znam, vidjet ću. Šta ćeš, druž? Žao mi je druga Filip. Što? Šta je bilo s Filipom? Izgleda da je drug Filip pao. Filip pao?
Pa dobro, ćemo sad svi sedeti ovdje i cmizdriti ili ćemo se tu... Družin, te Dante zovute u štab. No, evo me. Evo me, sad ću. Jeli, a ti ostao živ, a? Jel te žao? Nije me žao, samo pitam. Mi mislili da si stradao. E pa, ko što iz priloženog vidiš, živ sam. Dobro je da si živ. Šta se brecaš odmah? A da znaš, ipak bi mi bilo žao da si poginu. Eto vidiš, kakav je. Ponekad ispade... Djao bi ga znao i tog mrgu da ispadne... Kakav u stvari nije. E? Ajde, Filipe, sad se dobro ispavaj, pa vidjet ćemo šta će sutra da bude. Šta sutra? Sutra, pa sutra nam ostaje Željeznička stanica. Tamo su se zabunkerisali majku i njegovu. Biće gadno. Druže, aj ti sad spavaj, imaš tamo čeber. Aj pa udri jedan spavanja sam. Šta mi zavijam? Šta je tebe tek sad stiglo, a? Šta mi stiglo? Sračkalice, šta bi? Tebe to sa zadrškom nešto, a? E, mora da sam nazebao. Stomak me strašno boli. Kako ne bi nazebao kad ste goli, bosija zima već stigla. Daj tebi dam jednu rakiju, a? Sa pelenom je lekovita, je samo da te malo prodrmusa, odmah će te zagrijati. A jel smete vi partizani, jel ti smeš? Pa smem, što ne bi smela? Smeš. Pa bolestan sam, majko. A jes? Šta znam, samo pitam, čula sam kakvi su vam komesari. Ma smemo mi, smemo. Samo ne smemo da se napijemo. E to je ono, ne daju drugovi da se napijete, pa to i nije dobro napiti se. Ajde, nazdravlje. Nazdravlje, drugarice. A popij ti još jednu, nek to nas zagreje. Idem ja da ti namestim krevet. Druže, hoćeš Dunju ili Jorgen? A može Dunja, toplije po Dunju. Djavo, ovo sve, znaš, Dunja toplija je, je što kažeš. Ne boj se, to su golubovi, ne boj se, imam ih ja dosta. E pa, sve je cakum, pa kum, ajde. A što ne ležeš? Pa, ja se ne bi skidao. Ma samo se ti skini, sve ti skini, ajde. Ajde, skidaj se ti. A baš sam i ja nekakve. Oprosti, druže. Skini ti sve sa sebe i lezi ti lepo, a ja ću pričekat u kujni. Drugarice, gotovo je. Rasklimo se krevet. Pa rasklimo se kako i ne bi kad ga razdrndali oni Čerkezi. Kakvi Čerkezi? Pa oni Vlasovljevi fašisti. Pa otkud Čerkezi? Ej, otkud? Banu, iznenada, eto, otkud? Jo, moj druže, ne znaš ti koje su sve fele i nacije ovdje upadale? Pa jesu vas maltretirali? Pa kako da ti kažem? Upadnu pa pravo u krevet, eto kako su maltretirali. Ali važno da je glava ostala. Šta je, druže, tebe nešto boli, jel? Nije, ništa, ništa. Sjetio sam se samo, tako sam i ja upao kod dve drugarice, kod Čerkes. Jesi li ih maltretirao, a? Nisam, spavala se. I sad mi se mnogo spava. Ej, kako si uzdahnuo, jel'a? Ej, ja mislila... Jesi zaspio? A, nisam još. A da ja ugasim lampu, a? Ugasi. Ništa, ništa, samo ti spavaj.
sve što si ti danas doživeo, jel da? Jel ti hladno? Pa nije, časna reč, nije toplo. A kažeš, dve si odjedno maltretirao, a? Pa ne bojte se vi mene, drugarice, neću ja vama ništa. Nisam ja nikakav Čerkez, ja sam Filip Brzak, Skojevac. Pa kad si Skojevac, onda spavaj. Ajde, laku noć. Laku noć, drugarice. Filip! Hej, Filip! Šta je, stari? Tvoja deda, stari, ne ja. Ajde, ajde, nisam tako mislila, druže. Ajde, šta probudi, je? Filip, drugarica. Jo, žao mi. Ajde, kaži njemu pokret, ajde. Jo, baš slatko spava. Što, zar već? Ajde, ajde, mora se. Budiš njega, ajde. Sad će on, odmah. Sad će on, ajde. Vidi ga, i ti si tu. Sigurno da sam tu. A, svaka ti čast, još će ispasti u tebe pravi borac. To da ne. Pazi glavu! E, Stefane, smislio sam nešto. Imam ideju. Sad si našao da imaš ideju. Ana, smislio sam nešto. A tu uvek smišljaš kad nekako. Sad ti, Đorđe, vidite ove vagonice. Odlično ti je bilo ono sa vagonetima, zašli smo im zboka. Jeli, gdje će ona tvoja bomba? Nema. Otpala u bežanju. A kad sam ja to bežao? Dobro, otpala u trčanju. Pa otpala, šta sad mogu? Evo ti druga. Evo, brzi, gdje treba? Ma uzmi ko ti kaže. Ne trebam, imam pušku. Znaš kako će ti valjati sad kad krenemo na ono gnezdo? Pa ja ne znam i da rukujem s tom bombom. Moja bila drugčija, otvarala se gore na šara. Vidi, ova ti isto, samo se otvara dole. Ne odvrneš šaraš? Ne odvrći. Povučeš kana, broješ do tri i bacaš. Kako broj, polako, brzo. Polako. Jedan, dva, tri, tras. Pa, ne smiješ da žuriš. Ne treba. Ma uzmi ko ti kaže, valjda ja znam jel treba ili ne treba. Pojte. Ne, nem tu dom. Ti nisi normalan, časna reč, šta ti je? Znaš da sam se pocipala moznojio, sve mi stopala mokra. Ti, Filip, jako šaljivo čovek. Ti mene zezaš, jeli? Budite spremni, sad ćemo. Napred, drugovi! Napred, drugovi! Idemo! Ura! Šta je bilo? Šta se desilo? Kako? Satire? Kako pogodilo? Gdje?
Satire, čuješ li mi? Satire! Je to kraj, ili moj? Zbogom, satire, druže moj rad. Bogom satire, ratni druže moj! Juriš, drugovi, da pre! Ali je ovaj nezgodno dobio. Nezgodno, ono najmanje 15 mesta, smešljivi. Dajte ga brzo na konja. Daj. Pa kad mene danas sin upita, tata, jesi li ti tata bio junak u ratu? A ja štucnem, pa kažem, jeste sine, bio je i tata junak. Zašto da nije? Nije mi bilo lako, bilo je teško, bilo je i smešno, ali lako sine nije bilo nikad. Bilo je ratno proleće 45. godine. To proleće je, bar za mene, bilo kao retko koje. Meni je ovo proleće na mir mirisalo. Vraćao sam se iz bolnice na front, zdrav, sa zalečenim ranama. Mogao sam i poginuti protiv fašizma, tamo kod Batine, kao moj drug Satir. Ali nisam poginuo, samo sam još na lekove mirisao. Žurio sam da stignem svoju jedinicu i neprestano sam mislio na Anu, Mrguda, Čikanika. A mislio sam i na bolnicu, onu našu vojničku, partizansku. Sa srnama u kojoj sam tolike dane proveo. Kako je? A tebi, druže, je li ti bolje? Nije mi bolje. Kako da mi bude bolje kad niko ovde ne brine o nama? Kako ne brine, pa nemoj tako da govoriš. Kao da ja ne činim sve što mogu.
A lekare i sam znaš zauzeti teškim ranjenicima. Teškim ranjenicima? Odite. A šta sam ja? Moje su rane lake, jeli? Pa nemoj tako, ne kažem da su lake. Nije ni tebi lako, ali... Pa sigurno da mi nije lako. Ovo je odlično, odlično izgleda, fino zarasta. Ništa se neće ni primećivati, kao grebotina. Kao grebotina, jel? Pa šta ja posle rata da pokazujem, o grebotini? A ova rana na butini? Sad ću da vidim. Daj lepo. Danima ovde ležim, ucrvljaću se. Imaš pravo. Šta imam pravo? Crvi. Rana ti se ucrvljala, lezi samo tako mirno. Doktore! Doktore! Pa šta je ovo drugom, zar je ovo lečenje? Doktore! Zar ja da se ucrvljam? Doktore! Zlikovci, saboteri. Šta je? Pa ucrvljao sam. Šta se dereš, komagarac? Crvi. Kaki crvi? O. Šta hoćeš ti tamo? Nisi ti jedini ovde. Šta se dereš, nismo ti još nogu ocekli. Rana ti se ucrvljala. A nije ni čudo, pogledaj gde radimo. Front je blizu, nema ni lekara, ni sredstava, nije ni čudo. Ne može ni da bude drugčije. Nisi ti jedini kome se rana ucrvljala. Sestro, drugarice. Daj to sredi, izvadi, očisti. Pazi to i operi rakijom. Tako. Ja tako i tu, tako. Ti nemoj da se dereš. Nisi ti sam ovde. A ja jesam sam. Razumeš? Filipe, kaže Dragička. Je li sele u pozadinu? Ne. Došla ti mama. Kako je došla? Mama. Čija? Moja mama došla. Izvolite. Sine! Mama! Sine moj, mali moj, jel ti teške rane? Nisu teške, u stvari teške su i preteške. A što si ti došla? Došla majka da vidi sina, kako ne bi došla? Pa kako si došla, kako si čak iz Srema, kako si Dunav prešla? Prešla čamcem. Oh. A prvi put sam sela u čamac. A Dunav sam dva puta prešla, i kod Novog Sada i kod Bezdana. Mama. Sine. Jao, mi se zapričali, a ja zaboravila da ti dam što sam ti spremila. Pogodi šta sam ti donela. Štrudla s makom. Ti to najviše voliš. Pa otkud ti brašno? Pa našla se. Biće sad brašna koliko voleš. Glavno da ste vi švabe proklete isterali. I da mi se ti, sine, živi, zdrav vratiš. Ajde, ajde, hvala, prihvatite majko. Hvala, majko. I vaše bi majke sirotice da su mogle isto tako. Hvala, hvala, majko. Ajde, ajde, poslužite se. Poslužite se, brže ćete ozdraviti. A ja kažem da ovde ima simulanata. A ti skojevac, ne napreži se. Tvoja pluća još nisu čitava. Ne brini ti za moja pluća. Brinem i ja, moram. Stariji sam pa brinem. Jer vi skojevci kakvi ste, ti ćeš sutra još neizlečen pobeći na front. I hoću da znaš. Pobeći ću samo da ne gledam vas simulante. Ma nemoj mi reći. E, baš bih voleo još i to da vidim. I vidjet ćeš. Šta je skojevac, ti plačeš? No ne plačem, nije istina samo. Besan sam na ove ovde. Što dozvoljavaš da te isprovocira? Nije on mene ništa isprovocirao. Kako nije? Što si rekao da ćeš pobeći na front? A rekao sam ono što mislim. I pobeći ću. Neću se smrdim kao ovi ovde. Čekaj čoveče, moraš prvo da ozdraviš, pa tek onda. Ja ću s tobom kad ozdravim. Hajdemo noća zajedno. Kuda se? Na front. Moj komandir je bio ranjen.
A u bolnicu nije hteo ni da priviri. Samo su ga zavili u četi, odmah i jurišao. I poginuo. Eto vidiš, poginuo je zato što nije bio spreman za borbu. Nije istina, poginuo je jer je bio pravi borac i komandir. Nije hteo da četi juriša bez njega. Bio je junak. U pravu si, bio je junak, ali ti moraš da sačekaš, da ozdraviš. Ja idem noćas. Ako ne noćas, onda sutra na noć. A ti kako hoćeš. I druže Filipe, svi te često spominjemo u bataljonu, a naš bataljon je prepolovljen. Mnogi su izginuli, mnogi ranjeni kao i ti. Kako tvoje rane? Veruj mi, sad sam ponosna što smo te primili u Skoj, pa ti ovo pišem da ti kažem. Posle tvog ranjavanja više niko ne sumnja u tebe, a ja sam srećna što nijedan Skojevac iz mog aktiva nije bio kukavica. Pa nisam bio kukavica, časna reč. Samo sam se ponekad plašio. Komesar i komandant hrabro su poginuli. A pomoćnik komesara, naš drug Bora, najbolji komunista u bataljonu, on je bio teško ranjen i podlegao je ranama. Bora je za tebe uvijek imao razumevanje. Slava mu. Slava. Slava drugu mom Boru. Sad nam je komandant drug Stefan. On je veliki junak našeg bataljona. I on te pozdravlja. Piši nam kad se vraćaš na front. A možda si ti već i krenuo, pa te ovo pismo neće zateći u bolnici. Nisam, evo. Eto, nisam još krenuo. Požuri s lečenjem. Jer kao što rekoh, bataljon nam je prepolovljen. I svaki borac nam je potreban. Sad primi partizanski pozdrav. Smrt fašizmu, sloboda narodu. Pozdravljam te, Ana. Danima sam tako putovao iz bolnice do fronta. Stalno sam pitao za svoju jedinicu, uporno sam je tražio. A moja jedinica je odavno Dunav prešla, u Mađarskoj se nalazila, daleko od naše Fruške gore, pa sam i ja, idući za njima, ponovo Dunav prešao. Vojnike sam razne usput susretao, raspitivao sam za svoju jedinicu, za svoje drugove. Jedni su mi govorili, tvoja jedinica je tamo. Drugi su mi govorili, tvoja jedinica je onamo. I ja sam tako išao, tamo i onamo za svojima. Druže, u crku? A? Mitre, druže, si to ti? Jesam. Filipe, isto ti? A ja? Gde si, Filipe? Borce narodni!
Evo, pravo iz bolnice, oporavio se. U stvari, prvo sam se ucrvljao, pa sam se posle oporavio. A noga? Je li to tvoja noga? Moja, nisu drugovi doktori sekli. A? Čuti, dobro je da joj nisu otfikarili. Jaš. Bili su milostivi. Ajde, upadaj. Ajde, upadaj. To, hrana, ajde. Ajde, upadaj. E, Filipe, Filipe. Šta je, neće da upali, ja? A ima da upali, nego mora da upali. Pogledaj u širinu, Filipe. E, puro mi srca kad je pogledam. I sad je to sve slobodno. Šta je? Šta se pokunjuje? Je li mi treba mnogo drugova poginuo? Dosta, Boga mi je. Pa i mnogi su i živi ostali. Čikanik, Mrgu, Dan. Živi, zdravi, živi. Stefan? I oni živi, zdravi. Ma nema da brineš. A Satir, moj drug Satir, pogibe. Ejko moja, samo bombaš budi. Ej, diko moja, samo bombaš budi. Ej, bombaši su najhrabri ljudi. Ej, bombaši su najhrabri ljudi. Ovu čašu u slavu druga mog Satira, Mađara, borca sremačkog bataljona koji je poginuo braneći mene. Bio mi je najbolji drug koga sam nikad imao. Za pokoj njegove dečačke duše. Slavu mu. Slavu. Slavu. Diko moja, samo bombaš budi. Ej, diko moja, samo bombaš budi. Ej, bombaši su najhrabri ljudi. Ej, bombaši su najhrabri ljudi. I ovu čašu dižem. Mnogo brzaš, Filipe. Pusti derane, nek se iskaže. Ovu čašu za druga Boru, zamenika komesara našeg bataljona, koga nikad, kunem se nikad dok sam živ, neću zaboraviti. Poginuo je kao junak, a prema meni je bio slab, jer me vola. Slava junaku Bori. Slava. Slava. Ej, partizana, volim kao brata. Aj, kako Srba, tako i Hrvata. Aj, kako Srba, tako i Hrvata. Bolje se ti, dete, prihvati nečega, ovo ostavi za drugi put, ko zna otkad nisi jeo. A kako se zove drugarica? To je naša Vida. Malo je zanesena, znaš. Vodim je sa sobom od onda od kad si ti bio ranjen. Pričao je meni, maturi, o tebi. Da glavno je da si se ti nama vratio živ i zdrav i ceo. Opa, baćo, pravo usta. A da, šta? Pravo usta. Ajde, mogu. Filip, čuo sam, stigao si, živ i zdrav. Mrku te, duševno. Filip, neka si da stigla. A jeli ti, druže Filipe, što si prvo nisi javio drugu komandantu Stefanu?
Žul, komandant pita za tebe. Sad ću. Bolje da je popio još jednu. Ide pred komandanta, treba će mu... Prpa! Bogom staze i bogaze, kraj izvora vode ladne, gde smo nekad prolazili, slatke čase provodili. Zdravo, druže. Javi kod komandanta. Koga da prijavim? Kako koga da prijavim? Borac, Filip Brzak, ranjeni borac, izlečen, vraćam se iz bolnice. Komandant i ja smo stari ratni drugovi. Uđi, druže. A ti sad stigao iz bolnice? Stigao, druže, komandante. Baš pravo iz bolnice, a? Pravo. U stvari, iz bolnice sam ja odavno krenuo, nego dok sam ja vas našao, znaš kako je? Znam kako je. Nama bilo, a tvoj put ne znam. Šta, moj put? Pa, šta sam ja mogao? Jedni su govorili tvoj bataljon je tamo, drugi su govorili tvoj bataljon je ovamo. Ja sam išao tamo i ovamo dok vas nisam našao. Tamo i ovamo. A dok si stigao od tamo ovamo, rat gotov. Stvarno gotov, nema više rata. Nema rata, nema ratovanja. Malo čas mi je javljeno telefonom. Potpisan je mir. Da ne čuješ? Raduju se pravi borci zasluženoj pobjedi. Ura! Ura! Baš mi milo što je rad gotov. Mnogo si mi se ti naratovala. Mnogo ili malo meni je i suviš. Ja, ajde, sklanjaj mi se s očiju. Druže Stefane, molim te da se ne ponašaš tako prema meni. Ja nisam tvoj posilni. Šta? Kažem, nisam ti posilni. Ako je rat gotov, ja sam bio borac. Osim toga, ja sam bio i ranjen. U redu, u redu. Bio si. Pa srećan ti kraj rata, borče Filipe. A sad, voljno. Čekaj. Ne izlazi se tako iz kancelarije komandanta. Razumem, druže komandante. Sad još nešto. Raspoređujem te kod Nika, u kuhinju. Sad više ne moraš da stojiš mirno, hoću ti kažem nešto više privatno. Slušam. Slušaj. Da ti kažem i da se razumemo, što se tiče drugarice Ane. Drugarica Ana je od pre nedelju dana moja drugarica. Venčali smo se pred partijom, toliko da znaš. Rošćizmo, viselo bobam, seretemo, zenge mi gozam. Pirošćizmo, viselo bobam, seretemo, zenge mi gozam. La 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 la. Ura! Pozo si, pozo si, po kineko se me kiko, kineko se me kik. Pozo si, pozo si, po kineko se me kik, o kineko se me kik. Ej ti Filipe, horovođo, horovođo naroda moga, pesniča naroda vodi ovamo. Šta? Sad će jedno kupanje da padne. Ajde pa da mi sutra čisti sveta, ostaneš u svečani stroj. Kakav stroj? Svečani stroj. Orden je sutra dobijamo za zasluge. Ajde, šta lupaš. Evo ti sapun, ako ti orden ne sleduje, sapun ti bar sleduje, ajde uzim. E tako, za danas je dosta. La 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 la
Ćao, Filipe. Jel, Filipe, jes bio kod Stefana? Jel ti rekao? Sedi sad ovdje kod mene i čudi. Šta to kuvaš? Ja, danas ništa ne kuvaš. Šta će ti voda ukazati? Treba za štab da se drugovi za sutra okupaju. Eno, Ana ti se već kupa tamo. Ne kupa se meni. Kupa se, kupa, ja to kažem. Pa nek se kupa, šta me briga. Nek bude čista i svetla kad sutra budu davali orden. Tako i treba. Treba. A to što sam ja šugav, kome to treba? Gdje da vidi. Tu pa je stvarno šugav. Jer vidiš to? Pa mene to svrbi već nedelju dana. Ne češi to. Tu češanje ništa ne pomaže. Tu samo sumporna mas pomaže. Vido! O, Vido! Šta je zove? Ona ima te masti. Vido! Šta je, matri, šta više, šta hoćeš? Slušaj, ovaj naš ima šugu, da daš malo ne masti. Čekaj, prvo da završim s drugaricom Anom, još da je očešljam, pa ću onda i njega. Šta njega? Da ga okupam, ja ću da te okupam. Hoćeš čikin? Slušaj, jesi vidio, neće nju ništa ova naša borba vas pitati, ja ti kažem. Ti neki... Kako možeš tako da govoriš za drugaricu Vidu? Ja mogu, a ti ne možeš. A što ti možeš? Kao mator si pa sve znaš o ženama. Pa sigurno da znam. A ti se obriši, još ti je mleko u usta. Lepa si. Ja, Vido, pusti, molim te. Filipe, dođi poslije da i tebe okupam. Zdravo. Zdravo. Čula sam da si došao. Kako si? Dobro, dobro sam. Izvini, ja žurim. Čekaj. Šta da čekam? Da razgovaram. Šta da razgovaram? O nama. Šta o nama? Kojim nama? Ne razumijem te. Razumiješ ti dobro. Filipe, molim te, nemoj sad tu nešto da izvodiš, ne volim sentimentalnosti. Nisu sentimentalnosti. Pa šta onda hoćeš? Ti si se stvarno udala? Jesam, udala sam se. Za Stefana? Jeste, udala sam se za druga Stefana. A jesi ga volela? To je moja stvar. Volim ga i šta još hoćeš? Pa kako, otkad ga volim? Filipe, dosta. Dosta. Izvini. Filipe. Ne znam šta da ti kažem, eto, ne znam ni sama. Uvek si kasnio, moj Filipe. Uvek. Kud god da krenem, uvek sam kasnio. Rekao sam ti već. Gledaj tamo. Jer vidiš onog velikog Rusa, taj što se grli sad sa Zodjom. On je nju bezecov, znaš? Boli mene ko je koga bezecov. I sad, ipak ja ti kažem, ne diraj ti nju. Zakasnio si. A koga da diram? Kaži, a koga da diram kad uvijek zakasnio? Ima toga zelja sad. Iha, nemoj da brineš ništa. Šta je bi? Šta je bi? Kome šta bi? Ani. Šta je bi na suda za Stefana? Šta je bi, sinovče? Žensko. Žensko, žensko. Šta sam ja? Jesam ja muško. Pa probao si, valjda. A Nanu, nemoj da misliš, ništa ne vredi. Jel, čika, neki ti si znao? Da. Vidio si. Šta? Znao si od početka da voli Mani. Znao si. Pa znao si. I ona je znala. Znaš ti da bih ja mogao sad celu ovu kafanu da izlupam? Pa lupaj, sinovče. Lupaj. He, pobedili smo.
Hoću ja nju još jednom da pitam. Hoću Anu da pitam šta je to bilo, kako se to desilo. Nemoj ništa da je pitaš. Hoću da je pitam. Ja sam je voleo. Zašto se onda za Stefana udala? Ili navaljivo, ili natera? Teško žabu budu natera. Nije istina. Ana nije takva. Ja sam je samo jednom poljubio. A Stefan je navaljivao, u tome je stvar. Iskoristio je on priliku dok sam ja bio u bolnici ranjen, pa je navaljivao kokobac. Kokobac je pikirao. I šta je Pile mogao? Kud je mogao? Pile se izjasnilo. Šta se izjasnilo? Kako? Pa pred partijom, oboju su se izjasnili i partija i venčala. I ta partija. Kud se partija u tome? Sinoče moj sad, kako ti je, tako ti je. Da si ranije krenuo u napad, ko zna. Ovako sad je kasno, kasno. Pobjeda je. E, ciganka ti maja, ljubiš, ljubiš ti menja. Oj da, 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 oj da. Jesli ljubiš ti skaži, ak ne ljubiš odkaži. Oj da, oj da, oj da. Ak ne ljubiš čar s toboju, hojda, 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 hojda. Jao, sram te bilo, matori, vodiš ga u bečarluke. Što pričaš, kakve bečarluke? Kraj rata poslavimo. Radujemo se i slavimo. Ja se nimalo ne radujem, rekla sam. Nepravilno, ima da se raduješ. Direktiva je radovan. A šta i ti lupaš, Filipe, kakva direktiva? Možete? Ma ne priznajem ja takvu direktivu. Slušaj, jesam li ja tebe tako vaspitao politički? Jao, ti nekog vaspitao politički, svašta. Kaže, šta mi se? Šta da je? Nije ona dobila odavno Batina, eto šta je. Ja te... Batina ma ne preti, to je prošlost. Sad je sve prošlost. Imaš pravo, druže komandiru. Sad je sve prošlost. A ti, Vido, jel ti žališ za prošlošću? Žalim. Žalim. Žalim, eto ti. Nepravilno. Prošlost je ostala za nama. To lažeš, Filip. Nije ostala za nama, u meni je. Ja sam Filip Brzak, jugoslavski partizan. Sad bar nisam zakasnio. Oprostite, drugarice, nisam znao da ste vi majka. Izvinite, žao. Ej, sremac pije iz čuture vina. Ej, sremac pije iz čuture vina. Aj, pored njega bije bacač mina. Aj, pored njega bije bacač mina. Ej, ustaj, di se, derene. Ne mogu. Juhu, glavi puca. Ipak si ti jedan slabić, moj derane. Što si opet pio kad ti škodi? Šta si ti, matori, praviš lud? Pio je zato što je od tebe naučio. Ja sam se
lepo napio i lepo sam se naspavao. A koji je njega Andrak tera da pije uzoru i to s Rusima? Jao, ti za sve imaš odgovor, mator si pa sve znaš. A on siroma nije dete naviklo. E, ba nek ne pije kad nije naviko. Jao, da... E, stiglo pismo, da vojnici nismo. E, stiglo pismo, da vojnici nismo. E, već civili, ko što smo i bili. E, već civili, ko što smo i bili. Čekaj, sinovče, nemoj da žuriš kući, nego dili se ti blago meni, sad moramo na svečan miting da idemo. Šta me briga za miting, rat je gotov. Rat je gotov. A, živeli miting, ja vidim. Ja hoću kući. Ne boj se, niko još od mamurluka nije umro, pa nećeš niti. A ne mogu, čikanik, stvarno ne mogu. Moraš, moraš, još uvek si vojnik. Pazi, molim te. Ićeš ti ko bela lala, ješ čuo? Ratovao partizan mamin, krvavio, a sad kad treba da ide na svečani miting, sad ne mogu, moram kući. Ajde, diš se kad kažem, nemoj da me sramotiš. Vido, mi idemo, a onek dođe za nama, ješ čuo? Ajde, Filipe, ajde, pa vidi kako sam te lepo ispeglala. Ej, dočeka smo da se veselimo. Opa, pa! Ana! Zdravo, Filipe! Zdravo. Htio bih da razgovaram. Slušaj, ja strašno žurim. Moram da svratim po Stefana, ali ti požuri, miting, samo što nije počeo. Stefan, Stefan! A šta ti imaš proti Stefana? Šta hoćeš? Stefan je bio junak. I orden će danas dobiti. Ti si bila junak, ti će dobiti orden. Dobit ću i ja. A ja, Ana? Šta ću ja dobiti? Slušaj, to što ja dobijam orden, ja nisam bila kukavica, to znaš. Pa nisam ni ja bio kukavica. Samo sam se ponekad plašio u početku. Mnogo, posle malo manje. Kad počne novi rat, možda se uopšte više neću bojati. To si ti. Neodlučan, nesiguran, o svemu previše razglabaš. Sad idem spolu. Čekaj. E, stvarno? Bili ste junaci i ti, Stefan. Pa šta? Pa ništa. Nek vam je srećno. Hvala, Filip. Nadam se da smo završili naš razgovor. Jesu. Ovako jesu. A... Kako misliš još? Pa mislim, ja ću još da nastavim. Slušaj, ja stvarno nemam vremena i... Nisi me razumela, ja sam mislio da ću da nastavim ovako unutra u sebi. Tako možeš. Zbogom ti. Svršio se i taj rat, opet mirno teku vode. Ej, satire, druže moj mili, dobio ti Filip medalju za hrabrost, tvoju medalju, pa je ti i ja delim. Drug Stefan je dobio orden i Ana orden. Bili su junaci, zaslužili su. A nas dvojica medalju, satire moj, ratni druže. O ljudi ljudski, šta se sve svašta neće i meni izdešavati. Čikanik kaže da sam ja slučajno dobio medalju. Veli, ćuti sinovče, u opštoj gužvi i tarapani kraja rata, slučajno time upao u spisak. A Mitar, drugi intendant, on sve zna, on je član štaba. On kaže, da ne slušaj ko je koga. Stefan te je predložio za medalju, odmah posle bitke na Batinu.
svesno i namerno i zvanično te predložim. Sad, kako bilo da bilo, kome čovjek da veruje tek, medalja je tu, na mojim grudima, da ne kažem junački. Znači, rat je gotov, mir će biti i mir ćemo sad grmiti. Satirova violin. A da, kad sam pravio inventar, našao sam je. Eto što je ostalo od našeg druga Satira. Satir mi je bio najbolji drug. Daj mi tu violinu. No, ne mogu. Oprosti, Filipe, ne mogu. Odiću je u muzej. Tamo gde budu čuvali naše partizanske puške, nek čuvaju i violinu našeg druga Satira. Imaš pravo, tako je najbolje, u muzej. A jeli, Mitre? Gdje? Kućeš ti sad, kad je sve gotovo? Pa, stavit će valjda i mene u neku vitrinu, a? A možda i neće. Ima još toga mnogo da se uradi, moj Filipe. Još ćemo mi da potegnem, ja što ti kažem. Čija je ono zvezda, što tako divno sja? Ono je naša zvezda, sremskoga odreda. Ono je naša zvezda, sremskoga odreda. Kad sunce slobode sine, pod zemljom ležat ću ja. Seti se, dragi zvezde, sremskoga odreda. Seti se, dragi zvezde, sremskoga odreda. Ja ću sad na Vojnu akademiju da učim pa šta bude. Hoću da postanem ono što je drug Bora bio. Kurir! Kurir! Šta zazjavate tu vas dvojica? Mrgude, odmah u kamion. Pokret. A ti, Filipe, umeš li još da jašiš, a? Umem, kako ne bi umeo. Uzmi onog mog belca i da mi ga zdravog i čitavog dojašiš da rume. Razumeš? Ajde! Kreći kolona napred! Pa i mi ćemo za njima. Kuda ćemo sad mi? Kako kuda ćemo? Za brigadom. Znam to, ali dokle ćemo tako? Dok i ne stignemo. I nemoj mnogo da filozofiraš, nego daj da natovarimo ovaj šporet. Treba će on i u miru, ja što ti kažem. Opet mirno teku vode, sad će biti mir večiti, mir će biti. Rat je bio, ljudski rode do slobode, sve si muke pregrmio. Rat je gotov, mir će biti. I mir ćemo sad grmiti. Rat je gotov, mir će biti. I mir ćemo sad grmiti.
da se živi, da se ljubi sada kad si sred slobode, koji snovi da te vode, kome može da se ode, kud te nose ove vode. Rat je gotov, ćemo sad krmiti. Rat je gotov, mir će biti i mir ćemo sad krmiti. Sada po Dunavu pliva cveće, sad će biti mir večiti, ljudski rode. Zareci se, rata više biti neće, neka svuda cveta cveće. Rat je gotov, biti i mir ćemo sad krmiti. Rat je gotov, mir će biti i mir ćemo sad krmiti.